Još nisam smislio je neki uvod, ono, znaš. Ima vremena. A? Ima vremena. Moramo ovi kako se zove, ko oni Amerikanci, mislimo neku dramu, ono kao. Da. Ja sam Srđan Radojević, ovo je. A ja da uskočim u pola. Ne, da uskočim u pola tvoje najave, to bi bilo. To bi bilo fora, bro. Ne, ima ona kao ona serija, ne znam da si gledao, ono kao Only Murders in Building ili tako nešto. A znam da seriju, ali nisam gledao. Pokreću podcast i ono, znaš, kao i ovaj, i onda ta najava dramatična, ali sviđa mi se, ovaj, moram nekako da smislim je. Ali dobro, možda nismo mi, nismo, to bi nismo, bilo previše ono, van našeg fazona. Ništa, dobar dan, dobroveče, zavisi kad nas gledate. Krećemo sa zvanično drugom epizodom, računajući onaj pilot, jel tako? Svaki put ću morati, ja se mučim da sabiram i da oduzimam. U zagradu, u zagradu. Što kaže moj drugar, pogrešili su ti zanimanje, ovdje što sam pisali pilot. tako da, spremni smo polako da pričamo. Vlado, timestamps, molim te, a? Jel može sve? Bookmarkovi, poglavlja, chapteri. Da ovoga puta budemo i tu ekspeditivni, što se tih stvari tiče, koje zaista jesu zapravo od ogromne pomoći i koristi, slušalcima, tako da sad smo malo žurni što se toga tiče. Ja, jedinstvena liga, ti kao ispravljaš ko nije, ne, jedinstvena, nego je kvalitetna. Kvalitetna da, liga. Kvalitetna, je bilo i za jedinstveno. Jel da čestitam, da. Da čestitam ili, pa, ili je to sve normalno? Ne, pa i jedno i drugo. I jedno i drugo. I normalno je i za čestitanje. Mislim, ono, da iskoristim samo priliku da se zahvalim igračima, nije lako sa mnom definitivno kao trenerom. Mnogo sam luđi kad sam trener, ovako izgledam normalno, a na terenu to baš i ne izgleda uvek tako. Tako da hvala momcima što me trpe i bili su sjajni i eto, pozdravljam ih ovom prilikom. Znaš kako kažu, ja ne znam, ja sam malo starija generacija i od tebe, a i od ovih novih generacija. Nas su bre učili uvek ono, ako se trener dere na tebe, znači ti dobro želi. Pa čim prestane da priča s tom, znači da je ravnodušan, da ga ne zanimaš više. Ja im baš dobro želim. Mnogo ih dobro želim, da. Da. Hoćemo da prelazimo na glavnu temu ove naše priče, to su večiti u Euroligi. Sprema nam se duplo kolo naredne nedelje, ali pre toga odigrane su dve vrlo bitne utakmice za Partizan i za Crvenu zvezdu. Ponovo je, da kažemo, polovičan učinak srpskih klubova. Prošle nedelje pobedila Crvena zvezda, izgubio Partizan. Sada je obrnuta situacija. Partizan je slavio u Vilerbanu, Crvena zvezda poražena od ekipe Žalgirisa, tako da krenut ćemo prvo ovoga puta sa ekipom Partizana. Pričali smo o Asvelu, baš onako specifična situacija i prošli put kada smo pričali o duelu Asvel-Crvena zvezda, konstatovali smo s jedne strane, ne smemo da podcenimo neke kvalitete Crvene zvezde koji su doveli do toga da deluje da je laka pobeda, koji su, da kažem, još više prikazali neke slabosti Asvela. Ista priča i sada. Nismo tada imali mnogo stvari o koje možemo da pričamo i da analiziramo kada je ta utakmica u pitanju, jer je bila velika razlika, a sada se to desilo na utakmici protiv Partizana. Opet, ja bih počeo sa tim da je na obe utakmice Partizana i Zvezde sa Asvelom bilo vidljivo i da Partizan i da Zvezda, iako su lagano razneli ekipu Asvela, da ima nenormalno mnogo prostora za napredak. I to mi je glavni utisak, što dalje vodi do toga da jedni i drugi imaju jak individualni kvalitet, da su ozbiljni i da je u skladu sa onim ambicijama koji su je najavili. Dakle, konkretno Partizan je protiv Krke uspio da se podigne nakon onog poraza onakvog od Makabija i da dobije tu utakmicu 40 razlike. Krka je počela agresivno, tvrdo, ono što se kaže, u meso i mnogi timovi, ne samo naši, nego mnogi timovi posle Euroligi imaju problem kad protivnik uđe takvu utakmicu. Partizan je malo tu u početku, da kažemo, bio neki egal otprilike, samo zato što neki šutevi nisu ulazili, ali onda posle lagano. Partizan je ušao dobrom energijom protiv Krke i Partizan je ranije često znao da ima probleme protiv takvih timova. Kad kažem probleme, ne nužno da izgubi, ali da ima jasno problem prvo poluvreme, da ovo da ono. Sad je već negdje od polovine prve četvrtine Partizan tu utakmicu odveo u svoje vode, a nešto slično bilo i protiv Asvela. Dakle, sa šutem za 3 poena koji nije bio na Partizanovom nivou, Partizan je dobio 30 razlike na gostovanju u Euroligi. I opet, znaš, sad se smešaju ono utisci između toga kao, ma, Asvel je preslab, i opet kao, ne znam, Partizan je odigrao, ne znam, sjajno, ili opet Partizan ima mnogo prostora za napredak. I totalno meni nekako pomešano sve to, gde ne možeš uvek da se vidi jasna slika, ali se vide neke konture, videla se neka ozbiljnost i reakcija Partizana nakon tog poraza u Tel Avivu i trener Obradović je zadovoljan energijom na obe te utakmice, dakle i protiv Krke i protiv Asvela, i to je bilo osnova. Ono, kad ti slabiji protivnik uđe u meso, prva stvar koju ti moraš da isparaš na isti način da bi tvoj kvalitet došao do izražaja.
Apsolutno, slažem se. Pa manje više sve to što si rekao sad, sve je negde istina, znaš, u nekom procentu. Da. S tim što, eto, sad ne mogu da kažem da je asfalt preslab, to mi je onako baš prejaka kvalifikacija prejaka, za evroligašku ekipu. Definitivno nisu trenutno na nivou na kom treba da bude jedna evroligaška ekipa, to je činjenica, ali opet ima tu i neko kvaliteta koji će da ispliva u nekom trenutku, trenutno su u lošem stanju, to je činjenica. Ali to ne znači da i Zvezda u prvom kolu i sada Partizan u drugom kolu nisu odigrali kvalitetno i nisu pre svega, što si rekao lepo, više su pokazali mogućnosti i kvalitet individualni nego što je to još uvek, mislim što je normalno. Mislim, sezona je tek počela. Tako je, prva dva kola. Da, ovo je drugo kolo Evrolige. Ima još mnogo da se igra i normalno, pogotovo oni novi igrači koji su došli, treba im vremena da se uklope kako u Zvezdi, kako u Partizanu. Tako da, sve to je negde istina. Mislim, svaki segment od toga što je rečeno. To je ono novo što smo pričali. Dakle, svi treba da se naviknu na nešto novo. Znači, Partizan i Zvezda, ono što smo rekli, ne kriju ambicije. Znači, top 8 i onako istidljivo možda i Final Four. Znači, novitet je to da Partizan i Zvezda imaju taj kvalitet da sa nekom igrom koji još uvek nije ni blizu njihovog maksimuma, sa 30 razlike dobiju tim Asvela, kog načine da izgleda još gore nego što možda jeste u tom trenutku. Baš tako. Znaš, sad, šta je problem kod Asvela, to znaš, vidjet ćemo. Mislim, i tu je dosta neki komentara, znaš, kakav je tim Asvela. Neki kažu jači nego prošle sezone. Neki kažu, kao ne znam, ima starijih igrača, ima nekih kojima je prošao prime, ima neki koji su prvi put u Evropi. To su, ne znam, dva bivše NBA igrača, tri bivše NBA igrača, koliko, možda i više. Lovern, Frank Jackson, Mike Scott koji je bio ozbiljna rotacija i u Atlanti pre svega. Dakle, to su sve dobri igrači, vrlo kvalitetni igrači. Znaš, dosta je bilo priča na temu ovoga trenera TJ Parkera, šta i kako. I činjenica da oni timski ne deluju dobro na početku ove sezone, što se vidi po nekim stvarima, ono tipa vraćanje u odbranu, naš protiv Zvezde smo videli isto neka energija, ono kao ajde, kao imali smo neku zamisao na startu, ćemo to da radimo i kao naš, nismo uspeli da to dobijemo nikakvu prednost odatle i odatle nešto kao sve lagano. Nekako, aj spustimo dole pod koš, nekako mi nisu imali neku promjenu ritma, što se kaže. Znači, sad dosta je tu i neke priče oko Asvela, šta će biti sa TJ Parkerom, mislim, znamo kakav je tu odnos i komu je brat i šta mu je brat u klubu i tako dalje i tako dalje, ali još negde početkom ili možda čak pre početka sezone je bilo dosta nekih ono komentara, ono, znaš ono čuveno Mute Nikolića, ono, ovaj neće kiti jelku i to. Do decembra. Pa, znači, ono, bukvalno je ovaj sad bila ta, i evo već se poteže priča po francuskim medijima da je pitanje da li će ostati na klupi Asvela, jer zaista neke stvari, znači ne toliko sad ti porazi od, ne znam, 30 razlike, koliko te neke stvari, okej, okay, mi možemo pričati o tome... Da ne izgledaju dobro, mislim. Da, mi možemo pričati o tome da su njima izašli neki šute, viziceri, tako dalje, ali ovi neki detalji u samoj igri deluju kao da to nije baš najbolje uštimovano. Generalno im je energija, čini mi se, problem. Mm-hmm. Mislim, okej, okay, oni na početku nešto i daju, ali imam utisak ono, valjda, znaš, tako im se namjestilo, prva dva kola su ono odmah unekošeno krenuli na Zvezdu i na Partizan. Deluje mi sad, u jednom trenutku je bilo u drugom poluvremenu, kadar je išao onako bukvalno od igrača do igrača na klupi, ti sad vidiš tu faca, to je zaključeno, to je zatvoreno, znači ono, ne znam, baš je Mike Scott bio, ti vidiš da je njemu pogled negde, mislim, ono, totalno, prosto mi deluju, sad ja ne znam šta je uopšte bilo njihovo očekivanje, deluje mi kao da recimo ti igrači, kao da nisu znali u šta se upuštaju. Ne znam kako da opišem, taj neki subjektivni osjećaj mi je takav kad vidim Mike'a Scotta, meni on prosto izgleda kao čovjek koji je krenuo na ono, da ne zna gde je krenuo. Mislim, da nije svestan vrste takmičenja kakva je Evroliga i načina na koji se igra u Evroligi, a opet s druge strane tu ima dosta iskusnih igrača koji, mislim, ne vidim kako je moguće da su došli prosto u tu poziciju. Možda nešto nije u redu u slačionici, možda nešto ne klikće unutar ekipe, možda taj čudan odnos sa trenerom u smislu da se već najavljuju neki rezovi. I sad sve to zajedno mi se ono deluje kao neka savršena oluja da se napravila, da oni prosto izgledaju trenutno mnogo lošije nego što je zbir tih individualnih kvaliteta. Možda nisu više u prime, ne možemo pričamo da su De Colo, mislim, i ostali igrači, pogotovo da u Vavu nije ni da nije u prime. Tako mislim, je, naprotiv. Znači, opet nije sad to ono da oni imaju pet igrača koji imaju 37 godina. Da, ili u Vavu smo zavoli kao bivšeg NBA igrača. U Vavu, koji je opet tu doveden da bude ozbiljan igrač, ozbiljan faktor, u teoriji taj sastav uopšte nije toliko loš koliko trenutno jednostavno ne klikću. Mislim. Da. Partizan je počeo dobrom energijom, dobro trčanje, dobra odbrana, trener Obradović isto naglasio da je zadovoljan defanzivnom reakcijom njegove ekipe, ali opet i Partizan, kažem, nije pogađao svoje šuteve koje pogađa, a eto,
ta neka osnovna razlika, kažem i Asvelu su neki šutevi izašli, međutim Partizan je mnogo lakše i mnogo više otvorenih šuteva iskreirao koje nije pogodio, za razliku od ekipe Asvela. Tako da možemo i to negde da uporedimo iz nekog tog ugla. Trener Obradović je malo skratio rotaciju na ovoj utakmici, tek posle ono na velikoj razlici je uveo ove neke ostale igrače koji su dobili minute, ali generalno rekao bih dosta izmena, držao se neki jak intenzitet, osam igrača se vrtelo u krug. Ono što je meni recimo bio utisak u prvom poluvremenu kad sam gledao da je dosta je napadao iz španskog. Skoro celu utakmicu. Da, znači, apsolutno kao da, ne znam da li je bio jedan pick and roll, nebitno da li je bio bočni, da li je bio centralni, a da nije ubačen ovaj treći element. Da nije ubačen element španskog pika i pritom ne toliko za izlaz za šutera, nego je baš igrano za dole. Da, znači za dole. Jer ovaj igrač koji stoji, koji brani skrinera, koji se spušta malo, znači non stop su mu u leđa udarali taj blok i to sa zakašnjenjem, znači ne ono da bude odmah pa da iskoči brzo gore na šut, bek koji pravi blok taj, nego baš onako sačekano da dok ide roll dole, da ga zadrži bukvalno u piku da bi odolo ostvario prednost na rollu. I iskreirao je Partizan gomilu zicera i zakucavanja na taj način. Što opet možda i pokazuje na nešto što je, ono što stalno pričamo za Obradovića, da cilja neke slabosti protivnika, znači da je to bilo ciljano baš negde na konto cele ove priče o Asvelu da neke stvari ne funkcionišu, po tome se videlo. To je najbolje ono pokazalo stvari koje ne funkcionišu kod njih, da ti na dva bloka igraš ti je sam na ziceru. Jeste. I to za rotaciju, mislim, prosto posle Makabija bilo je bitno jako za Partizan da Krku i Asvel dobije. To su dve utakmice koje praktično uvode u ovaj dalji ritam, jer dolaze Barcelona, gostuje sa Olimpijakos i idu dva derbija, ono smo pričali. Znači, ove dve utakmice su morale da se dobiju, to je bio taj neki onaj, ne znam kako se ono, poziv, ne, hitan poziv, ono, da tako kažem. Znači, ove utakmice i samim tim smanjena rotacija kao da je play-off bio. Da, i po načinu na koji je vodio trener Obradović i prosto videlo se da mu je stalo, bilo i na razlici velikoj, da apsolutno nije hteo da dozvoli ni jednog trenutka da ide ispod 20, da se ulazi u bilo kakvu neozbiljnost, jer upravo to, znači, to je taj moment koji često kad pričaju ljudi o sportu zaborave, sad ti, okej, dolazi ti težak raspored i postoje neke utakmice koje, da, ti si bolji, nije ništa sporno, igraš bolje u toj utakmici, ali ti ne smiješ da dozvoliš sebi nijednog trenutka bilo koje opuštanje koje može ti uvede u problem baš zbog toga što ide sledeći raspored i sad ta pobeda vrlo je bitna i na način na koji se ostvari da izađeš sa tim samopouzdanjem u sledeće utakmice i da zadržiš to neko zadovoljstvo. Znači, treneri znaju o čemu pričam, tebi može da se desi da kada vodiš neku utakmicu 20-30 i ne znam, spusti ti ekipa na 15, na 10, izađeš nezadovoljan, a ne treba im to. Treba im da izađu iz utakmice potpuno zadovoljni, trener zadovoljan, igrači zadovoljni, jer im, ono, čekaju ih baš paklen raspored i to je nešto što mislim da je bio jedan od glavnih razloga što je i kasnije i na razlici, čak i kada je krenuo malo veću rotaciju da pravi, apsolutno, znači, intenzitet i tempo nije opadao ni sekunde. I druga stvar, u tim nekim situacijama postoji opasnost kad se opustiš da dođe do nekih neželjenih detalja poput povreda, što posle utiče na sezonu još više, ono kao glupo se neko povredio na utakmici koja je dobijena velikom razlikom. I zahvaljujući tom pristupu i toj nekoj vrsti egzekucije, tako kažem, ne u potpunosti onoj šuterskoj, Partizan je imao mogućnost, trener Obradović imao mogućnost da proširi rotaciju i da opet dovede na neku, da kažemo, minutažu, ne onu kao što radi od početka sezone, ali na neku minutažu, da izniveliše minutažu i da ima ekipu koja je onako, da kažemo, spremna za duplo kolo. Da, slažem se sve. Apsolutno su napali na taj način i ono što mi je bitno da istaknemo, znači prosto u svakom trenutku, čak i u drugom poluvremenu, način na koji Partizan igra, u smislu da prosto njihov stil igre sa non-stop tri ball handlera minimum, znači da negde može... Čak nekad i četiri, tako je, znači zavisnosti. Nekad i sa četiri, da opet ti kad imaš Ledeja u petorci, ti apsolutno s njim možeš da, ne možeš naravno da kreiraš kao sa ovom ostalom trojicom, ali može iz driblinga da napada, može prosto licem da napadne i taj, da kažemo, sistem, ili kako god da ga nazovemo, način igre, stil igre, je držao trener
celu utakmicu. I ta startna petorka, Avramović, Panter, Naneli, jasno ti pokazuje kakvu agresivnost je želeo od starta napadački gledano. Jest, jest. I prosto to je išlo kroz celu utakmicu. Mislim, i to je njihov kvalitet o kojem smo pričali još u onoj prvoj ili pilot epizodi, da Partizan ima taj kvalitet da non stop u svakom trenutku, kada pravi rotaciju, pravi izmene, da u svakom trenutku ima tri igrača koji mogu da kreiraju, koji mogu iz pick and rolla da napadnu stvari, možda da kažemo, pričamo prvenstveno o tom obliku kreacije. Kad smo pričali u prošloj epizodi ono za kao kad imaš nekog igrača koji ti ima jednu energiju, pa ode dođe drugi igrač sa drugačijom energijom, pa ti treba vremena da se navikneš na to i kao svi su kao ma nije to to, nije to to. Mislim da je sad slična situacija, a to smo i najavljivali u ove prve dve epizode, da Partizan sad ima mnogo dublji roster, mnogo veću mogućnost za zamenjanje, za pravljanje, da kažemo, nekih drugih petorki i sada imamo situaciju da je Partizan na ovoj utakmici koliko igrača je imalo dvocifran broj poena, svi su bili tu negde oko 8-9, sve vreme to tako izgledalo, znaš, a svi su naviknuti odnosno na prošlu sezonu da je, ne znam, Panter dao 23, da je Naneli dao 18, da je, ne znam, Tadlesor imao 17-18, znaš, a sad niko nije dao maltane toliko, a svi su dali. Da. I sad opet svi su kao, kao Panter ne igraš uvek dobro, znaš, ojne, a 30 razlike, znaš. E, pa baš smo o tome pričali. Baš smo o tome pričali. Zato i naglašam ne sad. Ne treba. Bukvalno ne treba. U ovom momentu ne treba, ali s druge strane ne možemo ni to definitivno tvrdimo, jer tek dolaze pravi ispiti. Sad dolazi Barcelona, Olympiakos i sada ćemo vidjeti koliko je zapravo to primenjivo na celu sezonu. Jeste. Pa sve zavisi od utakmice do utakmice. Znači, prosto, bit će utakmica u kojima je potrebno da Panter da 30 da bi Partizan pobedio, a bit će utakmica u kojima je dovoljno 8 poena da da. E, i sad dolazimo na tu priču. To je Partizanu prošle sezone znalo da bude problem u ABA ligi. Znači, sada mislim da Partizan taj u ABA ligi taj problem neće imati, da će Željko Obradović moći tu mnogo više da rotira, da tako kažem, ali sad dobijaju kvalitet više, što i u Euroligi možda nekim mečevima neće moći ili neće biti potrebe da Panter daje 23 ili 18 ili 19, nego što ti kažeš, a opet ni Panteru to neće smetati da ima taj switch, da igra protiv Barse, Olympiakosa na neki drugi način, a neki drugi način protiv Asvela. Pa to bez želje, naravno, malovažimo, odnosno neću igru. Pa to je najveći napredak Pantera kroz ove dve sezone pune koje je prošao sa trenerom Obradovićem i naravno sad počeo treću. Znači, on jednostavno je potpunosti čovek razumeo kompleksnost sezone. Ono, mislim, to ti je kao i ne znam, mislim, sad poređenje je specifično, ali u smislu i dok je ovaj, kada je Phil Jackson, ne znam, došao u Chicago da bude trener, trebalo mu je vremena puno da objasni Jordanu da prosto nije poenta u tome, niti je čak bitno i čak imao teoriju da ukoliko bude bio najbolji strelac da je to u stvari razlog zbog čega ne mogu da osvoje titulu i da objasni igraču da prosto ne da bira utakmice, naravno, ne u tom smislu, nego da bira momente, trenutke kada je bolje da samo delegira prosledi da bi prosto navikao celu ekipu na to, jer treba će ti, da kažemo, ovi igrači sa sporednom ulogom kada bude bilo najvažnije, a ako prosto kroz celu sezonu ti njih ne pripremiš na to, nećeš ih imati tad kad ti treba i to je ubedljivo najveći progres koji je ostvario Panter i to se sad vidi i to se vidi po njemu da apsolutno on razume i da zna da će u nekom trenutku morati ponovo da se upali, ali da prosto nema potrebe protiv svake ekipe. Frenka Minski je odigrao dve, da kažemo, solidne utakmice i protiv Krke i protiv ekipe Asvela, naravno i tu i dalje treba dosta nekih stvari da dođu na svoje. Međutim, kroz ovu neku igru videli smo nekoliko sjajnih pasova i tako dalje. Kroz tu neku igru on treba da se nametne da Partizan malo više igra i kroz njega, kako bi dobio neko samopouzdanje, ono što smo pominjali u prošloj epizodi, da će on biti značajan Partizanu protiv timova koji dosta preuzimaju, a gde je prošle godine imao problem Partizan da nema igrača koji može lako da reši dole s niskog posta, da izbaci pas protiv udvajanja ili šta ti ja znam. Kaminski mora još da stekne to poverenje ekipe i trenera da sa sigurnošću mogu da mu spuste loptu dole i da on to reši jedan na jedan u mis meču. Kada to bude došlo, ja mislim da će se on podići nekako još više sa samom ekipom. Jeste. Pa prosto pričali smo već o tome. Znači, potpuno drugi tip igrača u odnosu na ono što su svi navikli. Nije sad navikli navijači, da, ali navikli prosto igrači i stručni štab. Kaminski je drugi tip igrača, trebaju mu možda druge neke stvari u igri da bi on prosto se osetio kao deo ekipe i da bi on počeo da doprinosi u potpunosti. I ja sam apsolutno siguran da će naći pravi način za to. Jer je, ne može on da bude igrač koji će samo da napada iz rola, koji će kao ono što je radio Lesor, znači potpuno drugi tip. Kad budu
prosto igrači njemu počeli da veruju više. I kad se nauče da. Na njegove mogućnosti, videli smo onaj poslednji napad na kraju prvog poluvremena, gde je Obradović nacrtao da se igra na njega da primi dole duboko u reketu. Videli smo kako su savršeno istajmirali na udvajanju ovoga Vramovića, utrčavanje sa 45 stepeni. Znači, savršen trenutak kada je on krenuo i Skaminski koji je taj pas podelio, koji uopšte nije lak, posle nije lak za centra. E, ali upravo je to kvalitet koji Partizan može da dobije sa njim, koji Lesor nije imao. Znači, mi sad pričamo stalno o Lesoru kao o nekom reperu za sve, ali prosto on jeste bio vrhunsko komplementaran sa tom ekipom Partizana, ali u mnogim drugim stvarima je Kaminski bolji od njega, kao što je Lesor bolji od njega u energiji, trčanju, ovo je bolji prosto u tom playmakingu sa centra. Što smo pričali, sama ta energija malo je, da kažemo, nešto što više ljudima upadne u oči, pa ti ostavi drugi utisak. Ovo mora prosto da se sačeka, ovo je ono kao je. Acquired taste. Znači. Da, ono, moraš tika voda pregrodi. Mora malo da se privikne nepce. Na tip igrača. Ne, i Kaminski generalno i ono još od koleđ dana i u NBA imao je taj neki ono svek, što bi rekli, naš, malo i ima taj neki govor tela, pa ti deluje kao da je... Spušteni kapci, onako. Da, kao da je pospan, da je nezainteresovan, naš, ali nekako naučio sam sve ove godine, to zaista nema veze, ono, naš, nije to govor tela zato što je neko nezadovoljstvo, nego govor tela zato što mu je takav govor tela. Takva energija, mislim, takav karakter, znaš, što opet kažem, može da bude i super pozitivno za Partizan samo kad bude on našao način da klikne sa saigračima. Još uvek, kad to kažemo stvari koje de Partizan treba još da napreduje, Panter još uvek nije uhvatio taj neki svoj ritam. Ja očekujem da će sada već protiv Barcelone više Partizan kroz njega igrati i da će to biti onaj njegov neki ritam. Naravno, vidjet ćemo kako će to izgledati na terenu i bit će interesantno iz tog ugla što je ono, mnogi su videli Pantera da je već završio posao s Barcelonom. Što kaže drugar moj, kako se zove, kao što mnogi pričaju, kao koliko bi Demirotić došao u Partizan, kako bi to drugačije sve možda izgledalo, ista je priča za Barcelonu. Znaš, ono kao, i stvarno dobro zapažanje njegovo, kao Barca sa Panterom i bez Pantera potpuno jedan drugi tim. Da. Se kaže, baš im samo možda Panter fali sad na ovu novu ekipu. Jeste, pa, zato što Panter u principu taj tip igrača koji on postao kod trenera Obradovića fali svima. Mislim, da. Ko ne bi sad uzeo igrača koji je skorer, koji može da se zapali kad dođe potreban trenutak, a opet i ne pravi problem sad kao neki igrači koji stalno moraju da budu glavni, stalno moraju da šutiraju oni, on vidi se kod njega prosto da on ne mora i slavio. Znaš koji je segment koji je Panter dosta unapredio, onako malo ispod radara? Deflections i generalno neke ukradene lopte. Vrlo aktivne ruke. On je dugačak, on je nezgodan u tom smislu. Da, on je ono umanjeni Kevin Durant, bukvalno ono. I to hoću negde, daću sve od sebe da nađem da li postoji neki podatak. Meni delo da on u Partizanu sigurno lider po tim deflection situacijama. Da se vodi uopšte u Euroligi? Ne znam da li se vodi. Ja mislim da potencijalno možda timovi za sebe vode. Da, ali ja znam, zvanično recimo, nešto da postoji. Znam da je ono Rick Pitino, koji je negde, da kažem, otac te kategorije deflectiona, to je za one koje, da kažem, možda ne prate, to su one situacije gde se odbije lopta, prekine se napad protivnika, ali nije ukradena lopta, nego tipa izašla je u aut, protivnik i dalje ima loptu, ali tim sečeš onaj flow u napadu i sve ostalo. Pitino je negde otac te kategorije i Pitino uvek od svoje ekipe traži bar 30 deflection situacija po utakmici. Kako se ja sećam, mislim da je Trinkieri dok je bio u Partizanu tražio 20 po meču, znaš. Tako da sigurno da ima trenera koji traže nešto i moguće da vode za sebe interno te podatke, ali ja koliko znam Euroliga mislim da ne vodi. Ja nisam nigde nikad video zvanično te, ono kao hustle stats, ono što se vodi, ja ne znam da li ima, mislim, vamo Synergy ne vodi te stvari, tako da ne znam da li postoji negde. Pa ne znam, u NBA-u, to onaj, kako se zove, ima onaj... Sport View. Oni vode sve i svašta, ali opet i svi tamo, da kažemo, oni beat reporters i komentatori od lige dobijaju te zanimljive statistike i uvek mogu da isprate tu neku stvar. Nama ovde ostaje taj neki ono očni test i ono što ja kažem, naš, ne znam, Ledej, nemam zvaničan podatak, ili ali... Ili papir i olovka, da uzmemo. Znaš, Ledej mi gotovo sigurno lider možda cijele Evrolige u postavljanju za falu napadu. Znaš, ono što Kyle Lowry i Ersan Ilyasova, što su godinama bili u NBA, ja sam siguran da Ledej to sada u Evroligi. I ne samo to, nego Ledej je time uticao na brojne druge igrače da počnu da razmišljaju o tome. Kad kažem postavljanje za falu napadu, znači ja mislim da dobiješ lakati, ne znam ja šta, nego da se postaviš. Evo, videli smo recimo Smajlagić je 3-4 puta u ovoj predsezoni se postavio i iznudio faulu napadu, tako da ne bih smetno
sa umani taj neki uticaj Zeka Ledeja na ostatak ekipe. Za Pantera samo da završim. Znači, deflection situacije i prošle sezone su bile dve, tri situacije. Znači, Panter je jedan od onih igrača za koga inicijalno svi kažu kao ne spada u krem defanzivaca, posebno 1-1. Međutim, Panter je prošle sezone nekoliko utakmica, a prva koja mi pada na pamet, ona ključna za Partizan protiv Efesa u areni. U jednom trenutku je trener Obradović stavio da čuva protivničkog onog glavnog ball handlera po celom terenu. U tom trenutku to bio Vasa Micić. On je odradio onako ispod radara sjajan posao. Znaš, po celom terenu pritisak i imam utisak da je to neka rola koja Panteru više prija nego da on u nekoj 5 na 5 situaciji mora da čuva nekog najboljeg protivničkog igrača. Jeste, zato što pre svega on je brz i ima dugačke ruke i samim tim on prosto je non stop ako uspe da izdrži u tom prenosu duel u smislu da ga igrač ne obiđe lako, a prosto recimo Micić nije tip koji će sad da protrči pored njega, ono ne znam, full speed, može da bude izuzetno nezgodan za protivnika jer non stop je tu, može da bude na lopti, pretnje u pozicijnoj igri, pogotovo ako je bilo kakav switch, a i ne samo switch, ako je neki igrač recimo kao što imao sa Ponitkom prošle godine ovaj protiv Panathinaikosa problema dole na postu, može da mu bude mnogo teže. Tako da. Slažem se. I što je manje rotacija, manje ti je prostora ovaj, u ovim situacijama da negde, kažem, po znacima navoda moraš da se opterećuješ, da razmišljaš šta dolazi ovamo, šta dolazi onamo. Ovaj, pričat ćemo poslije za Miloša Teodosića, to su te neke stvari, znaš, ono, te, ne samo etikete, nego neke stvari koje su upadljive i sad, ne znam, za Teodosića isto pričaju kao loš defanzivac i sve ostalo. Recimo, Saša Đorđević stalno tvrdi za Miloša Teodosića da je jedan od najboljih timskih defanzivaca koje on trenirao. Da. To smo mogli sinoć da vidimo u utakmici protiv Žalgirisa, koliko puta ono, znaš, kod nas to nekad vole da kaže, on to našo... Skretničar, znaš, i to sve, ali on toliko dobro rasporedi u svakom trenutku, ovaj, što kaže ovaj drugar sinoć, kaže, bit će grota ako ne bude trener, ono, znaš. Kako on to sve, kako vidi u tom trenutku, ko, šta, gde, kako, a da ne bude nigde mismeč situacija, znaš. I to mi onako isto baš upalo u oko. Da, pa kažem, ajde, pričat ćemo posle o Zvezdi i Žalgirisu, ali znao sam da ćeš da navedeš taj primjer Saše Đorđevića, mislim, ako kaže Saša, ne znam ko smo mi da, ko smo mi da to osporimo, i zbog znanja, i zbog svega, a i zbog toga što na kraju krajeva radio sa njim toliki godinu u reprezentaciji, i to je jedna od stvari, opet, koje ti apsolutno ne možeš nikako da kvantifikuješ. Ne možeš, znači, kako ti sada izračunaš, da kako ti da izračunaš koji od igrača pet na terenu najbolje ono raspoređuje, pokazuje, priča, pazi levo, desno, ovaj će ovde da čita, ono što recimo hvale Jokića u NBA-u da radi, sad stalno kače neke klipove gde je Jokić rekao unapred nekom svom saigraču ovde će lopta da dođe. Ili sad, LeBron isto. I to je sad mnogo primetnije kad to radi centar. Sad kad to radi vamo igrač sa perimetra, opet nekako to se ne primećuje toliko. Prosto čovek je, mislim, ja ne znam da li postoji nešto na košarkaškom terenu što Teodosić ne vidi, ne proračuna, ne oseti. Tako što ne bi bilo i u odbrani to, mislim. Baš tako. Baš... Ako on u napadu pa sve vidi, on vidi sve i u odbrani. Evo sad otvaramo jedan prozor, jedna vrata u ovoj našoj priči. Ovaj, što kažu da skačemo s teme na temu. To nam je ideja da skačemo s teme na temu. Podcasta, da otvorimo jedan prozor na konto ove priče pa da se vratimo posle na glavnu priču. Rekli smo da ćemo pominjati često one neke stvari koje su, da kažemo, postale nekako normalne da se pričaju, a mene strašno iritiraju neke stvari. Recimo, jedna od tih stvari je da je za dobru odbranu, da je odbrana stvar želje i volje. Meni je to, ja to kad čujem... Samo se više iznervam kad čujem da su penali lutrija. Znači, to je neko nekad rekao i svi to slepo prate. Šta znači najbitnija je volja za dobru odbranu? Mislim, ti bez volje ni napad ne možeš da igraš dobro, tako? Ako nemaš volju, ako si ono, razumeš. Znači, volja se podrazumeva, to ne smije da se spominje dobro odbranu. A toliko je pametnih defanzivaca, znači, koji čak nekad su malo i spori ili imaju neku slabost u tom nekom smislu, ali na znanje i na neke stvari kompenzuju to. Da ne pričam o dobrim defanzivcima koji kada znaju da rade neke stvari su još dominantniji, ne znam, Shane Battier. Znaš, ono koji upija scouting kao sunđer i zna sve o svakom igraču. Mislim, je li to potpada pod volju? Potpada pod volju, naravno, ali, znaš... Ne, mislim... Evo, izašao sam na teren kao, ja, nemam volju da igram napad, evo te, znaš. Tu me baš, ono, ubadaš me u živac, jer je to nešto što ja, ono, pričam stalno i što me, ako ne, koliko i tebe, i više od tebe mi izluđuje. Posebno meni teško pričam o tome kad
toliki broj trenera stalno priča o tome da je volja i želja i onda sad ispada kao ko si ti da ti pričaš suprotno. Da, da. A... Pa ne, na konto toga, znaš, ja sam se nervirao stalno za fudbal, to kao penali su Lutrija. Kako su Lutrija penali? Pa je li, šta je Lutrija? Da. Mislim, ja bi na toj Lutriji recimo uvek izgubio, znaš. Pa znaš, ali Lutrija je Lutrija, ti ako se oklizneš, znaš, pa to, prilikom šuta. Ako je Lutrija, onda je isto da li mi pucamo penal ili puca Messi, jel tako? Pa, ako je Lutrija, mislim, da. To je, znaš. A nije Lutrija, znaš, ono, Del Piero nije Lutrija, Natko nije Lutrija, razumeš, nije to ništa slučajno. I sad, ja sam to stalno se raspravljao, ono još kao klinac sa ovim drugima, kako me to nervira. I onda, ne znam koje to godine je bilo, kada je Marcello Lippi došao ovdje u Beograd, držao je na trenerskoj klinici i dao neki intervju i to je prvo rekao. Čak mi se, ja rekao, evo Marcello Lippi, hvala ti, konačno neko da kaže ovdje da se skine više ta priča, ono kako to Lutrija. Ali nije se skinuli, dalje ide ta priča. Pa uvek će da bude. Znaš, ja se stvarno nadam, nisam nešto pretrano ukačio nekog velikog trenera da kaže to za odbranu, pa da ja mogu da stanem iza toga, jer ovako ako ja to pričam, kažem, zvuči bez veze, ali opet ja moram, to je moj stav. Podcenjuje se znanje defanzivno. Tako znači, je, odlično stoje. Defanzivno znanje, to je stvarno znanje, to nije samo volja. Mi pričamo sad, znaš, volja ili atleticizam, znaš, jedno i drugo se stalno potencira, znaš, kao nije dovoljno atleta da igra odbranu ili je dovoljno atleta, znaš. Nije slučajno neki defanzivac, vrhunski defanzivac, tek tako. Znaš, recimo imali smo primere, evo ako smo pomenuli Zvezdu, imamo primere Charlesa Jenkinsa koji je bio brutalan defanzivac, koji jeste imao atletiku, ali mislim prosto ti moraš da imaš znanje da igraš odbranu. Znači znanje u smislu, moraš da imaš inteligenciju, anticipaciju da u okviru timskih defanzivnih sistema budeš koristan. Znaš, sad imaš ekipe koje recimo, ne znam, branimo ovo ovako, branimo ovo onako, bočno branimo pik, ne znam, majs, vamo u sredini branimo, ne znam, nijas, preuzimanje, iskakanje, ako izađeš na ovog šutera, to je ono, znaš, to je to sale, ono, toplo, hladno, znaš, plavo, da, crveno, da, plavo-crveno, znaš, da. Ako je šuter, izlaziš agresivno na close-out, tako, ti sve te informacije treba da zapamtiš. Da pre utakmice, znaš, ima mnogo, recimo sad, pogotovo ovo vreme kad može se nađe mnogo podcasta, gde dosta igrača priča o svojoj igri, imaš mnogo primjera defanzivaca koji pričaju u smislu, ono, ja, brate, stanem, pa gledam film, mislim, film, ono, kao film u smislu utakmice, scouting, da, scouting, pa gledam navike igrača, pa u koju stranu napada, pa u koju stranu ne napada. Znaš, sad, mislim, stalno se potencira ta priča, ne slažem se sa tom pričom, a slažem se sa tobom maksimalno, jer... Mislim, sve to treba se naučiti. Stavi neka tehnika. Nije, znaš, ta priča netačna, nego samo... Da, treba ti volja. Volja, da, mislim, bez volje ne može, to se treba podrazumeva. Treba ti volja i da ustaneš ujutru, da se probuješ, da se umiješ. Mislim, znaš, šta to znači? Ono, mislim, i mi da sednemo ovde, treba nam volja neka. Pa šta ko? Stav je neka tehnička stvar, znaš, da znaš u stavu da se krećeš. Znaš, ti koliko igračima, pogotovo ako pričamo o mladim igračima, koji recimo imaju neki atleticizam, imaju možda i volju, nemaju pojma kako da se kreću u stavu, ono, prepliću se s nogama kao da igraju moravac, ne, znaš. Ne, znaš kad sam ja to shvatio, kad sam ja kao klinac ono trenirao i sad na tom nekom prelazu, da kažemo, iz te klinačke neobavezne košake, to je recimo da kažemo neki kadeti su bili ovaj tvoj uzrast sada, da. Kad krećeš da polako da učiš malo neke stvari i taktičke i šta ti ja znam, ja sam imao tu sreću recimo da u tom trenutku meni Nenad Trajković bude trener. Da. Znaš, i sad ja kao klinac kontam u jednom trenutku, čovječe, koliko ja ništa nisam znao. Znaš, ono, i vidiš sad ove neke detalje, pritom ja sam ono uvek bio ono heavy footed, ono, znaš, kao nisam baš imao neke lagane noge ili neke lateralne kretnje i onda skontaš kao, vidi ovo, kao, znaš, treba ovo ovako, ovde kad se postaviš ovako, znaš, natara te na razmišljanje da ti povežeš da možeš neki drugi način da kompenzuješ to što nemaš, znaš, i onda tu shvatiš to. A sad volja, znaš. A mislim, ali ti tehnički elementi, i nije samo, opet kažem, ni tehnika, nego i anticipacija, i razumevanje, i čitanje igre, sve ono što ti treba u napadu, tebi treba i u odbrani. Znaš, da znaš na koga ćeš, koliko agresivno, na koga ćeš, pod kojim uglom da izađeš, ko napada samo u levo, ko u desno, ok, na višem nivou je to raznovrsnije, slažem se, ali prosto sve te informacije da držiš u glavi, da moraš sve to da znaš i kapiraš da bi bio dobar defanzivac. Tako je, još ako si neki top level, ti u nekim situacijama čak možda i neku timsku stvar preskočiš koja je dogovorena, ako ti proceniš, znaš, da, ono što i trener Obradović stalno kaže, napadu, igrač je taj koji donosi tu finalnu odluku na osnovu osjećaja i mi često od igrača učimo i tako dalje i tako dalje. Znaš, nekad on zna na koga će da izrotira, a na koga neće da izrotira. Znaš, ako ti loši šuter na 45, neće da ga rotiraš do kraja na njega, pa da ga tera da pusti pas u korner na boljeg šutera, znaš. Ili da pamtiš, da. Igrač koji u stanju da to proceni u toj brzini je top level.
ili da pamtiš prosto timske koncepte u smislu jel dajemo sredinu, jel ne dajemo sredinu, jel usmeravamo bočno, jel tu čeka defanzivac, da li ćemo sa strane, ako imamo prosto pomoć iz kornera, ako je neki igrač mali, da li ćemo da izrotiramo pre pomoći, pa ono double switch, triple switch, one stvari recimo koje je radio Sale baš sa reprezentacijom kad igrao Bobby Marjanovi, znaš, pa oni preuzimaju u među prostoru. Ili što je recimo Golden State doveo do savršenstva sa zapamti sve to, mislim, znaš, aj zapamti sve to. Aj, ko će ti iskomunicirati, tu imaš od Draymonda, koji će ti to sve iskomunicirati da ispreuzimaju bez lopte, da se smanji mis meč gore na osnovnom pikerolu, tako da... Ja mislim da je možda, evo sad, bukvalno dok pričamo, razmišljam... PJ Dozier je jedan od takvih primera igrača, to je već pokazao u startu, a tek treba da se privikne. I ovo što je trener Obradović dao, pričao u jednom intervju za njega, kao otprilike, kao kad sam čuo šta pita na ovom kursu, odnosno seminaru koji su im sudije držale, pitanja koje on pita, kao sve mi je bilo jasno o njemu, znaš. To je to, to su ta pitanja. Mislim da je možda jednim delom, znaš, zato što su i naši treneri su navikli prosto kroz istoriju i ranije da su naši igrači, mladi koji dolaze, ono, fundamentalno pismeniji, znaš. I onda mislim da je možda, znaš, razmišljam uopšte zbog čega postoji ta neka fama da je to sve samo stvar volje, jer mislim da nismo bili svesni koliko su naši igrači ranije bili obučeni i podrazumevali smo tehničke elemente defanzivne da ih znamo, znaš, i onda ostaje samo ta volja, znaš. Možda je do toga. A mislim to nije tako. A možda je samo neko izašao u medije pa nije imao potrebe da priča ovo dalje, nego sve onda to i svi su pa i lakše, pa ne, znaš. Pa ne, lakše, pa da, znaš, ono. Pa to je volja. A znaš kako ono kažu, kad se navikneš na nešto, ono, znaš, ljudi su preotišli na mesec nego što je nekom palo na pamet da stavi točkiće na kofer, mislim, znaš, ono, neverovatno je, znaš, jer jednostavno tako je, znaš, kao je, tako moraš pratiš ovo, znaš, tako, kako dođe neko novi, znaš, on je radio ovako, sam moraš ti radiš, znaš, znaš, i onda svi... Ima, znaš, ono, i od ovog volja je defanzivna, ima i gore, znaš, imaš i ono, pošto smo prošli put pominjali braću Dantona, imaš i varijantu da, znaš, ako ga pitaš taj odbrana, apsolutno nije ni bitno, ono, to ne postoji kao, imaš onaj kao ovaj razgovor sa Salom Harringtonom, ne znam da si to vidio, znaš, kad priča kao u principu, mi odbranu, mislim, ono, ne ono kao, pa jeste radili, kao malo se radi, ne kao, znaš, koja je odbrana, nikad nismo u životu na treningu radili odbranu, znaš. Da. Što je meni recimo frapantno, recimo Mike D'Antoni kada je vodio Benetton sve vremeno, znaš, to je baš bilo onako interesantno. Znaš, kad sa ove vremenske distance vratiš neki snimak te košarke, znaš, ono, ima šta da se vidi i sa te strane. Tako da to na razliku između Evrope i NBA, znaš, i šta je NBA, kako moraš se privikneš na neke stvari, odnosno, znaš, da je to ono što kažu već liga igrača i sve ostalo i što svi ističu da si 20% trener, 80% si menadžer i tako dalje. Ovaj, tako da verujem da je sve to do toga. Da završimo ovu priču o Partizanu, na konto proširenja ove rotacije u finišu meča, Balša Koprivica još jednom pokazao da može ove godine da bude ono što je i trener Obradović najavljivo, da će biti mnogo kompetentniji defanzivno ove sezone, čak i na nivou Euroligi, evo, nekoliko rampi je podelio, pokazao da je spreman, što je svakako onako veliki dobitak za Partizan. Yes. Znaš, makar to bilo po 5 minuta na svakoj utakmici, ali da tih 5 minuta ne pada nikakav intenzitet na terenu. Pa on je, mislim, i na koleđu igrao kod trenera koji je baš onako defanzivno orijentisan, kod Lenarda Hamiltona, da. I ja verujem, ono, bilo je, mislim, nije bilo nešto puno pitanja, ono, iako smo mi insistirali u ovom međuprostoru za emisiju, jedno od, da kažemo, pitanja je bilo prosto ta uloga Trifunovića, Koprivice u rotaciji. Ja mislim da prosto vreme koje je prošlo i ceo taj koncept da sad mnogo bolje razume Koprivica i da će vremenom, verovatno više kroz Aba ligu... Ono što je Trifunović prošle godine napravio veliki napredak. Da, Trifunović je prošle godine savršeno pohvatao njegovu ulogu i, ovaj, i u tu ulogu se stavio i doprinosi. Da. I onda kao pitanje, kao, pa zašto trener, ne znam, toliko veruje Trifunoviću ili Koprivici, pa upravo zbog toga. To su sve one neke male stvari koje, prvo u ekipi Partizana pričali smo da ne treba u svakoj utakmici ni Panter kao skorer, pa tek ne treba Trifunović da da 25 poena da bi se dokazao, nego baš ta vrsta napretka da u 8 minuta, u 10 minuta, u 7 minuta, nekada i više, on prosto ne donese minus fazu. Za početak je to top, ono što treba Partizanu. Isto kao što se to očekuje godine za Koprivicu. Da pohvata koncept da u odbrani pre svega pruži maksimum, da u napadu razume šta i kako, gde, i onda će u nekoj utakmici da bukne, a u nekoj utakmici to neće biti napadački toliko dobro, ali je bitno prosto da trener non stop
konstantno bude zadovoljan tim njegovim doprinosom i načinom na koji se uklapa u ekipu. I to se očekuje ove godine da Koprivica, verovatno više kroz ABA ligu, realnije nego kroz Euroligu, ali će upravo ono što smo rekli, kroz ABA ligu i dobre igre, da stiče samopouzdanje koje ćemo otvoriti nekih 5-6 minuta u Euroligi, pa ako tu iskoristi šansu, posle to se više... Kao što je Smajlagić prošle tako godine prosto otvorio se kao igrač. Jeste, bukvalno to. Avramović isto dobra jedna njegova partija, dobra energija, je bio jedan od glavnih inicijatora igre u tranziciji, gde je Partizan, da kažemo, dobro se uveo u utakmicu, zahvaljujući ti nekim lakim poenima i u trčanju, dosta nekih ukradenih lopti koje su takođe otvorile kontra 1-0 i rekao bih da je nekako to bio savršen početak za Partizan, da ne uđe u nervozu usled činjenice da šutevi ne ulaze. Da, e pa to je ono što opet mi stalno pričamo o tom nekom načinu na koji se utakmica kreće. Znači ti sad recimo kada se na vreme odlepiš, kada na vreme uspostaviš tu dominaciju, ti stičeš utisak da je protivnik lošiji nego što jeste, a sad recimo... Znaš, ne uđe šut, pa uđeš u nervozu, pa protivnik pogodi, igra na domaćem terenu, da je otišao naš egal poluvreme, pa ti uđe možda treću četvrtinu, ne otvoriš kako treba, pa već sad ti si u ogromno, znaš, možda da povede 6 razlike protivnik, uđeš u četvrtu, nervoza, znaš. Tako da, s te strane, treba posmatrati utakmice, generalno kada ljudi gledaju, bih volao da malo više gledaju na taj način utakmice. Znaš, da prosto trener nekada gleda i ekipa kako da spreče potencijalno neki problem, više nego što u tom trenutku gledaju kako da povedu. Da. Duplo kolo, Partizan ima dve ultra teške utakmice, koje su uvod u nešto što je za ove naše prostore teže nego možda najteži evroligaški meč, to su još ovoga puta dva večita derbija i zaista možda je čak i za jedne i za drugi, za Partizan i za Zvezdu će od, ajde kažemo, od ove dve utakmice koje su igrane juče i prekjuče i ove naredne dve će zavisiti, da kažemo, ne bukvalno važnost, ali jasno je da će biti potrebna pobeda jednima i drugim u ABA ligi, jer domaći teren je domaći teren u ABA ligi i to je utakmica koja je ono must win i za jedne i za druge. A opet, ne možeš u Euroligi da kažeš da je ta utakmica nebitna. Mislim, da igraju prijateljsku ne bi bila nebitna, a kamoli u Euroligi. I sada će to biti jedna vrlo specifična situacija u kakvoj nisu bili ni jedni ni drugi do sada skoro nikada. Bili su ono bliski derbi, da tako kažem, prošle sezone u tom nekom smislu, ali ovako da je jedna za drugom i u ovakvoj fazi sezone, ne. Partizan ima dve baš teške utakmice, Barca kod kuće i Olympiakos na strani. Već smo pričali za ta dva tima da, mislim, ne treba posebno pričati o njima ko su i šta su, ali da su opet malo onako izmenjenim nekim formama. Olympiakos je možda bolje pokazao na samom startu neke stvari, međutim, juče ih je Barca pobedila, ali opet ne treba... I u gostima, da, u Pireju, gde retko ko dobija prethodnih godina. Međutim, utisak je da Barca ove godine bolje odigrala ova dva evroligaška meča nego što je igrala u domaćem prvenstvu. Se mučili sa Palencijom i sa Juventudom i šta ti ja znam, ono sa Realom, one utakmice gde su baš bili u podređenom položaju. Tako da je Barca zaista ove dve utakmice dobila. Okej, treba reći da Olympiakos bio baš oslabljen. I u prvoj utakmici su im falili Brazdeikis i Fal. Juče su se vratili, ali ono, Brazdeikis je tek došao, Fal još uvijek hvata neki ritam, ali falili su Nigel Williams-Goss, falio je Sikma, još neko je falio sad, stade mi moza, ko nije igrao juče. Nije ni bitno. Ne. Znači, tri igrača su falila u rotaciji, tako da... Shaquille McKissick je falio, da. Tako da negde Barca to iskoristila i pokazala da ipak onako možda malo brže nego što je delovalo i kad smo pričali o onoj najavnoj epizodi, da malo brže hvataju neke nove stvari, nove uloge. Nego što je, kažem, delovalo. Da. Pa oni su, mislim, definitivno je to bio ogroman problem za Olympiakos u smislu što su igrali igrači ogromne minutaže, mislim, ne znam, Vokap igra, pričali smo pre početka snimanja, Vokap 36 minuta, ne znam, Peter Simo 33, Milutino 28, Barca, upravo to, znaš, ali sad samo da vidimo kako će to opet da ide. Ok, dobili su dve utakmice u Euroligi, ali upravo to sad. Oni ne pokazuju neku dominaciju ni kroz domaće prvenstvo. Znaš. Sad je samo pitanje trenutka, pogotovo kad krenu dva kola, može se desiti dva uzastopna poraza. Znači, nije Barcelona tim, apsolutno, naravno,
u vrhu Evrolige, nije sporno, ali nije sad tim za koji ti sad možeš da staviš ruku u vatru da će oni da dominantno idu kroz sezonu i kroz Evroligu i kroz špansko prvenstvo. Način na koji se muči u španskom prvenstvu može da se prenese lako i na Evroligu. Mislim, prosto, mislim da to uopšte ne mora da bude povezano i mislim da Partizan ima šansu. Znaš, mislim da ima Partizan šansu. Jeste Barcelona favorit, naravno, ništa nije sporno. Ali mislim da je favorit. Pa jeste, znaš, mislim, meni je favorit, iskreno. Da. Ali nije favorit da mi sad pričamo o tome da bi bilo čudo da Partizan dobije, znaš. Ma da. Nego je prosto, ja bi dao, recimo, ajde, da kažemo, ono, ako već gađamo se sa procentima, da kažemo 60-40 mi je... Mislim, meni tu, znaš, malo sad još uvijek ne znamo mogućnosti Partizana u utakmicama tog nekog... A ne znamo ni Barcelona, pa znaš, nije to Barcelona, testirano, znaš, još uvijek toliko. Da, znaš. Nije još uvijek, mislim, jeste juče testirano na neki način, ali ovaj, protiv Reala, recimo, nisu dobro izgledali ona dva meča Superkupa i Lige. Mislim, kad kažem, nisu dobro izgledali. Nisu izgledali dobro, odnosno ono što je Barca bila prethodnih godina. Sa druge strane, i sada ova Barca ima dosta nekih, ili rekao bih, mnogo više defanzivnih slabosti nego što je bio slučaj u Jasikevičius ovo vreme. Sad, svi su, znaš, ono, bili kao pametni prethodnih godina, pa kao Jasikevičius preteruje detalji, ovo, ono. Sad je to malo tu popušteno i nisam siguran da je to bolje nego u Jasikevičius ovo vreme. Pa, znaš. Na kratak rok je uvek bolje. Znaš, svako popuštanje u tom nekom smislu i davanje igračima tog prostora, ne naravno da rade šta hoće, ali prostora se osjećaju slobodnije, je na kratak rok i bez one maksimalne tenzije i pritiska je bolje. Ali kako odmiče vreme, odmiče sezona, mnogo teških utakmica, sistem na kraju pobeđuje. Mislim... Meni će biti interesantno taktički da vidimo kako će izgledati utakmice, jer očekam da će Obradović dosta stvari tu naći u Barsinoj igri, znaš, ono, La Provitola definitivno tu, ono, glavni macan, što se kaže, u toj ekipi, i juče je pokazao sav svoj kvalitet. I biće interesantno videti ga na defanzivnoj strani terena, da, protiv ovih Partizanovih spoljnih igrača, tako kažem, i ovih Partizanovih polivalentnih igrača. S jedne strane, s druge strane, ja pretpostavljam da će Veseli imati nešto veću minutažu ako ne bude u faulovima, jer Vili Hernan Gomez ima dosta defanzivnih problema na početku ove sezone, i ako on bude imao neku podjednaku minutažu s Veselim, sećamo se prošle godine Partizan, recimo, da ne pričamo iz ugla cijele sezone, ali iz ugla, recimo, početka sezone i onog lošijeg starta Partizana i prva utakmica u Beogradu protiv Omanija, sećamo se Partizan kako je Johannesa Fochtmana ono ekspozovao maksimalno, znači svaki put kad je on na terenu, Zekle Dej, tap, tap, tap. Znaš, tako da očekujem negde da možda i tu bude neka ta situacija da Vili Hernan Gomeza probaju da ekspozuju maksimalno uz neke ove druge stvari. I iz tog ugla će mi biti interesantno, znaš, da pratimo okršaj trenera Obradovića, trenera Grimaua, koji je, da kažemo, ruki na evroligaškom i uopšte na kažem, tom nekom prvoligaškom nivou. I sa druge strane Obradovića, koji je rutiner i bez dileme najbolji u tom segmentu. Naša prošle godine stimo Jasikevičiusa, koji je Obradović je učenik, koji isto tako ono posvećen detaljima maksimalno, znaš, i znao je zašto treba on da se spremi, gde treba da sakrije neke stvari, i iz tog ugla će meni biti vrlo interesantno da pratim taj meč. Što se tiče, i sad opet, to što se tiče recimo Jasikevičiusa, znaš, i cele te neke fame koje se diže oko toga, ne znam, on je previše, ne znam, lud, previše nekontrolisan ili prosto, ja mislim da što se njega tiče, neke njegove karijere, on samo prosto treba još malo samo da nađe taj balans. Finesu neki, tako da. Je, znači prosto samo da oseti možda trenutak kad, šta, kako, i on prosto ne može da se desi da ne bude vrhunski trener. Mislim, on je već sad vrhunski trener. Nego pričamo o tom nekom dodatnom koraku koji se... Da će da osvaja Evroligu. Koji se nije desio prosto u Barceloni, jednostavno se nije desio. Apsolutno ne bih rekao da je sad njegov odlazak kao neki najveći dobitak Barcelone. Naprotiv. Ne mislim to stvarno. Ne kažem, ima on prosto svojih bubica, da kažemo, ali ko prvo, koji trener nema. I drugo, to je sad neki pritisak koji on imao, koji sam sebi stavio, koji je stavljen pred njega da on mora da osvoji Evroligu. Čini mi se da ove godine nije baš ta vrsta presije na Barcelonu, da kažemo, vi morate da osvojite Evroligu. Pa zato što kao skresan je budžet, znaš, a to je ono kao, znaš, mi sad pričamo, evo sad mini bogati plašu rubrika, znaš, kao, jao, skresan je budžet Barceloni i sad kao, jao, tuga je velika, a oni sa 60 na 40 miliona skresali budžet, znaš, ono, i to je taj, znaš, etikete, ja mrzim etikete prave površni ljudi. Znaš, i recimo stvar koja je krenula, na primjer, za Jokića, ono, kao, Jokić ne može na 4. Znaš, ja to stalno pričam.
i tačno sam locirao taj trenutak. To je bila prijateljska utakmica Srbija-Litvanija u Beogradu, ako sećate utakmice. Neki izveštač tamo iz Kolorada, nekih novina je napisao Jokić igra na četiri, ne voli. I od tog trenutka, znaš kako su krenuli, svi su krenuli to čitaju, i jednom krenula ta priča kao svi su sad, znaš, kao primetili taj detalj, Jokić ne može na četiri. Okej, okay, naravno da Jokić na pet bolji. Naravno, sve to stoji. Ali da ne može na četiri, to je potpuno ono, neistina, jer prvo što je u Megi igrao često na četiri u kombinaciji sa Vardom i šta ti ja znam, a onda ja kažem svima koji krenu u nekom mom društvu da zastupaju tu tezu, ja im kažem, okej, okay, ajde uzmite utakmicu, to sam baš i sa Saletom Đorđevićem imao prilike da pričam na tu temu, sa Amerikancima, ona utakmica na olimpijskim igrama. Pogledajte sve faze utakmice gde smo, da kažemo, dobijali Amere, gde smo imali prednost, odnosno njih gde smo igrali dobro, ko je bio pet, a ko je bio četiri. Raduljica je bio na pet, Jokić bio na četiri u tim momentima. Znači, nije da ne može. Okej, okay, sigurno se osjeća komfornije, sigurno je sve to bolje, ali ne znam, to ne znači da je katastrofa ako je na četiri. Znaš, i to se napravila ta etiketa i svi uporno sad, kao ne može četiri, ne može četiri, ne može četiri, znaš. I sad dovodi do toga da pocenjuju Sašu Đorđevića kao trenera ili kao košarkaškog znalca, što se opet radi isto i sa Jesikeviću sam ovde u Barceloni. Znaš, jedna etiketa, okej, okay, znaš, možda je nešto nekad bilo tako, i odjednom se sve gleda kroz tu prizmu. Pa, da. Pa mislim, prosto niko ne kaže da, ne znam, Jokić na četiri treba da igra 40 tako minuta. Je. Pričamo o nekim segmentima i sekvencama u igri u nekom trenutku, prosto to zavisi mnogo i od match-upa. Mislim, zavisi prosto ko je na suprotnoj strani, koji je size tog protivnika, koje su karakteristike četvorki pec, kakav stil igre imaju, koliko ulaze u pik, koliko tu treba da se brani stvari. I pritom su te stvari u reprezentaciji, da kažemo, dozvoljenije drugačije nego u klubu. Da. Da. Naš u klubu sad ti da Jokić sledeš konstantno na četiri, šta ti ja znam, to pravi veći problem. A ovde u reprezentaciji je to mnogo nekako fleksibilnije, znaš, ono, što Gile stalno govori, znaš, nije to, kako se zove, ono, kako ono kažu, kao reprezentacija nije 12 najboljih igrača, znaš, da, nego ono, 12 igrača... Koji najbolje funkcionišu zajedno kao tim. Znaš, nije 12 najboljih, nego najboljih 12, tako je Gile to volio da formuliša, znaš. Pa zato što, mislim, generalno reprezentativna takmičenja, mnogo manje vremena za pripreme, generalno oni svi dolaze iz svojih različitih sistema, manje je sad tu vremena da se spreme, da na neki specifičan način napadaju ako je taj igrač na četiri, ovaj na pet, drugačije potpuno. Prosto, ali etikete su nešto što je nezaobilazno u ovom poslu, u sportu, jer je to lakši način posmatranja svega što se dešava. Mislim, mnogo je lakše da ja i ti sad ovde, umjesto što pokušavamo da, ne znam, vidimo ili nešto objašnjamo ili pričamo nečemu, da samo kažemo ovo ne može, ovo može, ovo je ovako. I onda, obično, se desi, recimo, neki primjer, pričali smo prošle nedelje, recimo, o postu, znači o igri na postu koja je potpuno ono izbrisana trenutno iz košarke. A recimo, pričat ćemo, kad budemo pričati o Zvezdi i Žalgirisu, koliko je Žalgiris napadao, recimo, Zvezdu sa posta i koliko je tu bio opasan. Prosto sve je tako dok ispadne da nije tako. Znači, tako dok se je, ne pa pojavi neko, evo recimo, triangl, na primjer, koji je prosto, kada je sada Phil pokušao to da implementira i kao GM i predsednik, je ono dočekan ne na nož, ono, znači, bukvalno vile i koplja protiv, a imate ekipu koju komentarišete kao, da kažem, ako ne najbolju ikada, onda barem kao najbolji napadački flow ikada u istoriji košarke, koji koristi triangle. Triangle kao jedan od osnova. Znači, jedan od, samo, okej, okay, možemo da pričamo o tome da film preteruje. Imamo i sad primer ovog Sakramenta, da, gde Mike Brown dođe prošle godine, okrene celu priču i sa Princetonom i sa Troglom. Koji su, da kažemo, kao zastareli sistemi. Da, jel? Da. Znači, naravno, slažem se u smislu da ne može da se igra samo to. Znači, ne može da se igra samo triangle, ne može da se igra samo Princeton. Ali mi pričamo o tome... Ali ne može da se napravi etiketa da nešto ne može. Da kao ne može u današnje košice jer mid-range game ne postoji, a u trianglu je to nešto što je kao glavni deo. Ne slažem se i evo, kad god bude neko uzeo da gleda sve te stvari i da disecira ekipe koje su uspešne, primetit će u okviru sistema, ne kao sam sistem 1, ali u okviru njihovog sistema mnoge koncepte koji su preuzeti upravo to, iz Princetona, iz Triangle. Tako je, tako je. I sad, znaš šta je meni uvek, ja to često pominjem godinama, stvar na koju sam negde naletao čitajući neke tekstove, šta ti ja znam, neko od pomoćnika Phila Jacksona kroz godine u Chicagu je istakao jednu bitnu stavku za Trougao. Da je jedno od naj... Ajde, okej, okay, sad to Amerikanci vole malo da dramatizuju, ali to jeste činjenica, a podcenjena je. Jedno od najvećih prednosti napada u trianglu je zapravo postavka
jesi ti već spreman za odbranu? Za, da. Za odbranu. Da, da, za odbranu to... tranzicionu. Da, tako da. Je. I ne tranziciju, nego i ovako da pokupiš svoje match-upove, ovaj, što dovodi negde do nekog, do neke priče o ovom gegenpressingu u fudbalu, koje je sad postao ono čudo svetsko, znači ti si praktično uvek u napadu, a se... postavljen si, znaš, to je ovo Klopovo i Bayernovo i to taj gegenpressing. I ti si već tu izvršio pressing, a još imaš loptu, maltene. E, da je to zapravo jedna od prednosti i napada u trouglu. Apsolutno. Eto. Ništa, završili smo prvi deo priče o, kada je Partizan u pitanju, prelazimo na utakmicu između Crvene zvezde i Žalgirisa, odnosno Žalgirisa i Crvene zvezde. Utakmica, pa, na kraju, kad ovako, ako ćemo da etiketiramo, ispade ista ko prošlogodišnje. Ispade ista ko svake godine. Pa da, ali evo, baš ono ko ona prošlogodišnja, gde je zvezda, nemo kažem, imala dobijenu utakmicu, ali nekako je išlo sve u nekom smeru koji odgovara Crvenoj zvezdi, i onda se Ulanovas i ekipa nekako uvedu u taj neki njihov ritam i na kraju pobeda Žalgirisa. Meni recimo taj rivalitet specifični Zvezde i Žalgirisa, pogotovo kad se igra u Kaunasu, uvek me podsjeti na onu priču Boše Tanjevića kad je preuzeo Italiju i da je prosto pričao o tome kako najveći problem te ekipe je da moraju da osete da mogu da nas pobede. Da. Da. I onda mislim da je bio neki turnir prijateljski ili ne znam, prijateljska utakmica. To ideja Radonjić stalno pričao da je to jedan od njegovih najvećih stvari koje je morao da uradi kada je došao u Crvenu zvezdu, da ubedi ne samo ekipu, nego ceo klub da mogu da igraju protiv Partizana, koji je imao oko 13 sezona dominacije sa Duškom Vujaševićem. Jer ti stekneš prosto, to je nešto što je neverovatno. Ja to recimo ne bi znao ni da opišem ni kao trener ljudima sa strane, ti neki osjećaj koji se stvore, ne znam, prosto ti stekneš neku, ne znam, traumu, ne znam kako to da nazovem. Ti si u overthinkingu zbog toga. Jeste, znaš. Ti sad radiš 3 dana pred utakmicu, joj, samo da mi se ne desi opet, tako znaš. Je. Samo da mi se, ko ne znam. Samo mi u tom problemu protiv Italije. Da, da. Mi sad gubimo na psihologiju od Italije bez ikakvog razloga. Znaš, no, kao recimo, no, ako položim iz prve vožnju, lagano, ali ako padnem prvi put, već drugi, ono mogu 5 puta da polažem, da. A znam isto, znaš, ništa, nisam ja bolji vozač, tako i to. I onda se konstantno ponavlja taj Kaunas, menjaju se igrači, ali ponavlja se Kaunas, znaš. I to je sad jedna od utakmica koje, sad je za ovu sezonu je gotovo, pa je gotovo, koje trebaju u nekom širem, znaš, bile je te sezone, recimo, baš, kad spomenuo to Zvezda, Partizan, taj prebačaj, u onoj drugoj grupi, kada je već bilo gotovo, kada Zvezda već jasno je bilo da ne može da ide dalje, ona je pobeda protiv Panathinaikosa u Pioniru, ako se dobro sećam, koje je bilo ono, kao da kažemo, nevažna po znacima navodnika u smislu rezultatskom, ali je donela je Zvezdi u tom trenutku potisak, neki određeno samopouzdanje, okrenulo se. Znači, ono što smo isto pričali malo pre za Partizan protiv Asvela, način na koji pobediš, kako smo, koliko smo zadovoljni kad izađemo s utakmice kao trener, igrači, je važan. Znači, ti kad radiš sa ljudima, kad radiš sa ekipom, pogotovo je teško ljudima sa strane da znaju tačno koji su procesi koji idu u okviru te ekipe i da osete, ej, kao, znaš, nama u tom trenutku je taj neki detalj značio mnogo, što vi možda, niko od nas nije možda ni primetio, da je neki igrač sa lupom bacio za loptu. Znaš, neki igrač je u nekom trenutku uradio nešto, iskočio iz svoje kože, uradio je nešto, ono što Duško Vujošić samo pričao, tad se pali mašina, da. Što mi ne znamo, jer mi ne vidimo treninge, ne znamo šta se dešava unutar te ekipe, koji su međusobni. Ne znamo šta je problem, znaš, i kako je neko prevazišao neki problem nekim potezom. Upravo to. I sad, taj Kauna se stalno vraća, ne kažem, tek je početak sezone, 2 kola su prošla, ali bi jako bitno bilo, naš Zvezdi, da je pobedila tu utakmicu samo zbog tog nekog psihološkog momenta da sebe prebace u taj mod, aha, prevazišli smo konačno tu neku prepreku koja stoji i sad smo se samim tim pozicionirali kao ekipa koja je drugačija u odnosu na protekle sezone. Ovako si sad napravio sebi jednog crva bespotrebno koji tu stoji, znaš. Ali opet s druge strane, moj utisak je, s obzirom na ovih prvih par utakmica, gde nismo mogli da steknemo realnu sliku o zvezdinim mogućnostima, da. Shodno protivnicima koji su bili na drugoj strani. Ne protivnicima u smislu kvaliteta, nego protivnicima u smislu koncepta tima ili igre i tako dalje, gde je Zvezda dominira lagano, a opet Žalgiris je jedan od onih timova koji te uvek dobro istestira, nebitno da li si naš ono pobedio ili šta već. Mislim da je Zvezda sad pokazala da može da igra protiv
tih timova koji igraju ono u meso, što se kaže. Pa, recimo... Znaš, to je bilo jedno znakova pitanja kako će Zvezda reagovati. Da, to je recimo dobra strana u ove utakmice od juče, što su oni, da kažemo, sa nivom igre kojim prosto subjektivan osjećaj je da oni mogu mnogo, mnogo bolje da igraju od toga, a ne znam da li može Žalgiris da igra bolje od ovoga što su bili juče. Mislim da je ovo maksimum Žalgirisa. Da. A da je Zvezdin sad, aj, da ne gađamo s procentima, ali da ima mnogo prostora za napredak očiglednog. Znaš. I to može da bude, recimo, dobra strana ove utakmice na osnovu koje mogu da baziraju samopouzdanje za naredne mečeve. Hoćemo da gađamo neke detalje ili ćemo da krenemo sa Teom odmah? Pa ili ćemo neke detalje? Ajde, ja bih samo spomenuo taj neki početak utakmice gde je Žalgiris krenuo onako furiozno, gde se ova startna petorka Zvezde nije baš najbolje snašla i sa Gedraitisom i Davidovcem na 2 i na 3 na onu agresivnost ekipe Žalgirisa. Gde negde možda čak Shabazz Napier, ne svojom voljom, ali gde je možda bio prinuđen da malo više, da kažem, ne da igra za sebe, nego da malo više on bude taj koji će da napada i šta ti ja znam, a gde je Hayes zatvorio reket, zatvorio obruč, gde kad god je po potrebi negde iskočio agresiju, negde čak i preuzeo, jednostavno Zvezda nije tu našla u reketu neki prostor, a s druge strane nije uspela da se skakački nametne, jer je Žalgiris sve pokupio, maltene pod oba obruča, i negde je tu delovala Zvezda problematično. Glavni možda trenutak, ulazak Teodosića pod jedan, ali ta neka petorka, naš Teodosić i Luka Mitrović na terenu, znaš, ono, baš komentarišem s drugom tokom meča, ja kažem, evo je ova petorka, okreće utakmicu u Zvezdinu korist. Desilo se brže nego što sam ja očekivao da će okrenuti. Ajde, da krenemo, znači, prvo Teo kao Teo, da. Ušao je čovek, smirio celu utakmicu, da. Smirio halu, smirio sve. Znaš, ali to ne kažem ono sad, ja bih to rekao da je imao i 4 poena i 3 asistencije, znaš. Nekako sam njegov nastup na terenu, krenuo je flow, krenula je lopta da ide mnogo brže. Ušao i Nedović koji je onako bio agresivan gledano u smislu da možda probije, gde opet, znaš, ti kad čuvaš, ne znam, mene i kad čuvaš Nedovića, ti imaš veću mogućnost da igraš agresivno protiv mene nego protiv Nedovića, moraš malo da se povuče, ne možeš da budeš toliko agresivan. I te neke stvari su i tekako uticale da se smiri utakmica, da se smiri situacija, da Zvezda počne da diše na tom meču i vrlo, vrlo brzo se situacija okrenula na terenu. Da, pa nezgodno je bilo u smislu početne petorke, što prosto ako stalno pričamo o nekom poređenju Zvezda Partizana, moramo, i evo uskoro idu i dva derbija pa ćemo imati taj direktan matchup, što osim Napiera tu nije bilo dovoljno te, da kažemo, kreacije, mislim, sa loptom, i on je prosto bio prinuđen da u tom trenutku isforsira neke stvari, i teško je ti sad, znaš, kad igraš tako, ti zavisiš isključivo od te inicijalne kreacije. Ono što priča, recimo, protiv Asvela, kako je Zvezda igrala. Sve je na prvu loptu prošlo. Na prvu loptu se ulazilo, da. E, a ti sad, recimo, kad imaš takvu neku petorku koja je opasna iz spot-upa, opasna iz mesta, opasna iz nekog utrčavanja, ali nije opasna s loptom. Znaš, ti nemaš 3 igrača, 4 igrača koji su non-stop opasni s loptom, pa sad, recimo, zatvorili su Napiera, on je prebacio na drugu stranu, pa je sad ovaj drugi uzeo da kreira, i non-stop, naš odbrana mora non-stop da se prebacuje s jedne na drugu stranu, nego ovako možda se koncentrišeš na tog primarnog kreatora i da to zatvoriš. Trenutak kad ulazi Teodosić, apsolutno se menja utakmica, znači, prosto volao bih da danas pričamo najviše o njemu. Tako je. U smislu, jer ja sam oduševljen. Ne o njemu kao Teodosić sa 15 poena, nego o Teodosićevom uticaju na celu utakmicu. Znaš, prvo ja sam alergičan kad neko krene da priča nešto loše o njemu, o njegovim igračkim kvalitetima, da tako kažem, ali s druge strane, znaš, i oni koji hvale ga etiketirano zbog genijalnih pasova, znaš, samo to se vidi. A ove neke genijalne stvari koje radi u sredini, premalo se o tome priča. Znači, on je potpuno samim ulaskom na teren promenio utakmicu skroz. Znači, od tog trenutka se igra skroz druga utakmica. Sve što je radio na terenu je apsolutno bilo u korist ekipe. Znači, svaki, prosto protok lopte, kada uzmeš da gledaš, znači, ubrzala se lopta, znači, sve je krenulo da ide, da trči, i samim tim načinom igre koji je postavio, i tačno je znao opet kad je trebalo i da podigne, da šutne, pogodio onu trojku iz tranzicije bitnu u prvom poluvremenu, u tim trenucima je povezao ekipu, a opet i kad je trebalo je pogodio da 3 poena, u svakom trenutku je delovao kao čovjek u kontrolu.
kontroli. Znači, u jednom trenutku mu recimo ono sad treba da prenese preko celog, prilazi mu presing, on doziva Nedovića, baca onaj ko ono quarterback pas do Nedovića, uzmi je ti, sačekaj, sad ću ja da je pokupim ovaj, u napadačkom polju. Znači ti vidiš čoveka koji je koncentrisan, ne znam, ono, 300%, znaš, i sad recimo nema tu kao mlađi igrač, znaš, kao suje to ime, ti smo sad ja kao, znaš, da ne ispane, da ne mogu da prenesem, ne, brate, evo tebi lopta, pa mi vrati vamo. I u odnosu na, recimo, Napiera juče, sad to je nekako, bukvalno Zvezda igrala dve utakmice. Jeste. Igrala je utakmicu jednu kad sad je Napier na terenu i drugu kad je tu Teodosić. Da. I sad ti kad gledaš, recimo, broj kreacija, da kažem, u smislu pick and rolla, onih, da kažemo, situacija u kojima se finišira posjed je manje više bio isti. Ali način na koji Teodosić dolazi u te pozicije, odnosno Napiera, je različit. Znači, ono što smo pričali malo pre o statistici nekoj naprednoj, deflectionima i tako dalje, meni bukvalno dođe da uzmem utakmicu i da palim štopericu, sad recimo koliko je lopta kod Napiera kad postane napad, a koliko dugo je kod Teodosića. U smislu da se dešavalo često da u jednom napadu Teo tri puta je otišla lopta i vratila se njemu, dok je recimo... Napier je morao da igra 1-1, znači, da proba, da probije. Ali to je lopta non stop. Pritom, znaš, mi pričamo o jednom igraču koji je ono u top 5 ili 7-8 bekova, znači kad kažemo Napieru, znaš. A onda imamo, znaš, druge strane Teodosića koji se ono lagano na sve to, znaš, snašao. Znači, ne pričamo sad o nekome da je ono razlika mlad igrač na terenu ili ne znam ja šta. Da, ma ne, mislim, pričali smo nešto. Znači, pitom mi ovo kritika Napiera, nego pričamo o Teodosiću. Jednostavno čovjek odigra lošu utakmicu. Da. Mislim, možemo mi sad da pričamo to i da uvijamo, odigra juče lošu utakmicu, ne zbog poene. Sad, isto ovo što smo rekli malo pre, ne hvalimo mi Teodosića što je dao 15 poena. Da. Niti je kritika na račun Napiera zato što je, ne znam, šutirao 1 od 10 iz igre. Ne, pričamo ja, načinu igre i načinu na koji ti kao general, a u ovom slučaju pričali smo o načinu na koji je kompozicija Zvezdinog rostera. Znači, kompozicija je, ovo je general, znači na terenu imamo 2-3 bekovi koji su tu, naravno, imaju neku kreaciju, ali glavne sve stvari potiču od playmakera. Znači, prosto, on je glavni odgovorni urednik kako ekipa igra na terenu u napadu. A u njegovom slučaju, u odnosu na Teodosića, nije bilo dovoljno delegiranja lopte, ne znam, u tranziciji, recimo, tu možeš najbolje da vidiš. Znači, kako on sad povuče i ako se otvori bok, on nema tog momenta da je da, pa će možda da mu se vrati lopta, pa će da uđe. Nego, on je bukvalno prenese, pa sačeka, pa zove, pa iz dubine sačeka igrači. Sad, za sve to vreme, 4 igrača stoje i ono, nemi su posmatrači. Dok je igrao Teodosić, znači to je odmah, bam, lopta, on mu vraća. Ako ima situaciju, nema, on mu vrati, on ponovo ulazi u pik, baca na stranu. I sad ti kad gledaš napade kad je igrala Zvezda sa njim na terenu sa Teom, to lopte i kod ostalih, on je preneo taj svoj kvalitet, znaš, prosto ih je zarazio u tom trenutku. Smirio, zarazio i sad ti vidiš da lopte ide bam, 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 ode na rol na Mitrovića, Mitrović izbaci na stranu, znaš, ti vidiš da ta lopta leti u tom trenutku. Znaš. I znaš, ono, Mitrović dođe, krene ono da se penje u blok, pa samo napravi da, nazad. Napravio, slip, da, slip je napravio, da. Čak nije ni oni klasični slip. Nego on, rani ono, slip, da. Nego ono, neki ono kao ono finta, ono backdoor, ono utrčavanje, neka vrsta toga. Znaš, ono krene, a Teo to vidi i tako rutinski baci taj pas. Znaš, ono je... Znaš koliko igrača to može baciti u Evropu? Ne znam koliko. Pa ja ne znam da li ima trojica. Pa ja ne znam. Ne znam da li trojica mogu da. Znači to je, ali to su... I ne samo da ga bace, nego da to bace kao savršeno. Da je, kao da ja sa tebi ovako dodam loptu, znaš. Znači imaš pas, izvini, imaš pas na recimo Ilića u prvom poluvremenu koji nije bio ono hockey assist, znači nije bila asistencija, nego je bio pas za njega koji je Ilić dao za asistenciju na Zicer. Sekundarna asistencija ili kokeška asistencija. Pa imaš onaj pas za Mitrovića u prvom poluvremenu kroz odbranu, znači centralno kad je znači, ko je to pas, brate? Da. Pa imaš recimo taj baš što si ti pomenuo, to je bio slip, ovaj vamo krenuo da iskače gore centar i Luka je odmah, bukvalno kako izašao iz reketa, odmah se vratio nazad. Da. Sad, ne znam da li imaš... korak ipo napravio ka gore i samo se vratio i on mu je bacio na obojicu. Ti da imaš obojicu. Igrača koji može... Obojicu? Ali vidi, to je, on je, Teo je to prepoznao instant, znači to nije ono, ni, znaš, 0,01 sekundi leg, ne, on je instant prepoznao, instant bacio pas koji je savršen preko odbrane, pazi, i na toj strani, ako se ne varam, je bio igrač. Znači, nije bio empty corner. Da, nije. Znači, nije. Imao si igrača na strani, tako dolazi je. Pik, znači, relativno gužva. I ta lopta ide savršeno na aliju. I sad dolazimo u situaciju da su to dva igrača koji igraju zajedno mesec dana, ako i toliko. Znaš,
I namerno sam juče poslao drugaru poruku, jer smo veče pre toga imali neku diskusiju na temu ono stara košarka, nova košarka, igrači nekada, igrači danas i sve to. Imali smo juče savršen primer eto nekog dominantnog atleticizma, Hayes koji je poplašio celu ekipu sjajnom odbranom i onda imamo trenutak kad ulazi Luka Mitrović i Teodosić i sve ostalo, znaš, ono u hodu. U hodu. Ja mu šaljem juče poruku, rekao, jel nastavljamo diskusiju ili ti ovo dovoljen argument, znaš, ono, atleticizam protiv ovog nekog, da kažemo, čitanja situacija i ostalo. Luka je, mislim, ja sam pisao i tekst prošle godine za Mozart Sport, analiza generalno Luke Mitrovića kao igrača, njegova evolucija iz, recimo, četvorke u ovu peticu kako sad igra, njegov short roll, čitanje situacija. Znači, Luka je fenomenalan igrač. Mislim, ja ne znam koliko ga ljudi cene, nemam taj osjećaj. Ne znam da biš dodao? Vraćanje na pravi put nakon povreda i krize u karijeri. Mislim, znaš, da ti dođeš iz tog segmenta, iz tog nekog segmenta karijere, gde, znaš, nisi ni blizu nekog ono pika, u smislu da nisi ni tog vrha, da kažem, krema. Da. Sve, da, znaš, ono, mnogi bi tu potonuli. Ja. Ti se vratiš da budeš, ono, i tekako uticajni i bitan igrač. Odličan evroligaški igrač. Zvezda. Znači da budeš odličan evroligaški igrač. I znaš šta je meni još fascinantno? Znaš, to su stvari koje ne mogu da se nauče, to je jednostavno, rodiš se s tim te osjeći. Luka Mitrović se pojavi u svakom trenutku gde treba. Znaš, da li je to na ofanzivnom skoku četvorice igrača Algirisa, on je sam, ne znam, na onom prvom skakačkom mestu, lopta je tu. Ne znam, lupam, prenosi Nedović, udari nekog u petu, lopta, on šeta pored bočne out linije, lopta je kod njega. To je neverovatan osjećaj da se nađe na pravom mestu. Znaš, magnet za loptu. To su neke stvari koje, recimo, Tomašević se vremeno imao, još neki igrač, znači, uvek je tamo gde treba. Pipo Inzaghi. Pipo Inzaghi, recimo u fudbalu, da. Baš tako. Mislim, eto, opet, moramo se vratimo još malo na Tea. Znaš, kao sad, napravila se ta neka debata, da li on kao, znaš, završio. Da kažemo i gledalcima odmah, znaš, okej, Zvezda jeste izgubila na tom meču, ali nije sad nama ovde, nismo mi dnevnik, pa da ono, pričamo rezultat, statistika i to, nego nam je želja da neke stvari koje smo videli tokom utakmice, popričamo o njima, nevezano sad da li je pobeda ili poraz neke ekipe. Da, da, da. Mislim, i upravo to, generalno i koncept, da, i koncept i podcasta i način na kojem je pričamo, analiziramo utakmice, je da šetamo. Mislim, prvo smo i nas dvojice smo takvi tipovi da volimo da pričamo o košarci, o sportu, ne samo kroz jednu prizmu, nego prosto i dok pričamo, nešto nam padne na pamet i setimo se nekog detalja koji nam je interesantan, a koji opet u nekom širem smislu se opet vraća na priču koju pričamo. Što se tiče Tea, ta debata koja se negde napravila kao u smislu, znaš, kao da li on i dalje igrač za Euroligu, znaš, kao da li, mislim, smeš. Znaš, juče, ali baš mi juče, recimo, zato što je Žalgiris, zato što je Kauna, zato što je teško gostovanje, agresivan protivnik, da. Teo izgleda pet puta bolje nego Virtus u prošle sezone. Bravo, upravo. Znaš, ono, izgleda, imam utisak kao da ga Virtus nije dobro koristio. Znaš? Da. Zato što su ga koristili van lopte, znaš, malo više su ga koristili, znaš, on je dobar šuter. Da, ali ti, znaš, gubiš ovo, dobijaš ovo i ono što je možda najvažnija stvar, igrači kao što je on, takvi karakteri, takvi tipovi, što im manje daš, manje dobiješ, znaš. Znači sad recimo, nebitno godine, nebitno sad sve neke priče prazne oko ovoga, oko onoga, ti mu daš više, u smislu teže, on će bude bolji. Jer je prosto, on je kapacitet mentalno, košarkaški, energijom, on će ti dati upravo to. On deluje kao da je 4 godine mlađi, jel da? Juče kad sam gledao utakmicu, kao da se vratio pre 5 godina, jel tako? Jeste. Ali izgleda mlađi nego što je izgledao pre 5 godina. Da, zato što je dobio je ulogu koja mu prija i prosto on je kao takav i dobar. I tu ulogu je dobio, da kažem, u svojoj zemlji, u klubu za koji navija i sve ostalo koji je želao da se vrati tolke godine, znaš, što ipak ima neku novu dimenziju. Jest. I siguran sam, bit će naravno oscilacija tokom sezone, zato što je naporna sezona, puno utakmica, ali ova utakmica juče treba da posluži svima. Biće naravno i drugih protivničkih taktika, gde će, ne znam, biće interesantno protiv Partizana, gde će Partizan da igra sa 3 ball handlera, sa 3 skorera, ko će da napada, znaš. Biće tu gomila situacija, znaš, nije ni ovo što mi sad pričamo aksijom, ali su to stvari koje želimo da istaknemo, o kojima se možda malo priča, znaš. Da, i prosto svi, ono, ne znam, navijači Crvene zvezde treba iz jučerašnje utakmice, jeste poraz, sve to razumem, svi žele da dobiju Žalgiris u gostima, ali treba da budu svesni, glupo je da kažem da su dobili Tea, mislim, jer svi znamo ko je Teo, ali su dobili potvrdu
da je Teo za ovu ekipu izuzetno važan i da će biti kvalitet koji Zvezda prošle godine nije imala. Nije imala to. Nije. To ono smo pričali, znaš, ono, koliko god Campazzo i Vildosa igrali fenomenalno i sve ostalo, ipak su Napier i Teodosić ceo život bili lideri i, ovaj, i onako da kažemo igrači pobednici na neki način, dok su ova dvojica ovaj, Argentinaca su uvek igrali u dobrim ekipama s dobrim igračima, gde su oni to, što ti kažeš, delegirali, distribuirali, uklapali da to bude dobar sistem i sve, a prvi put su Zvezde na neki način imali taj dakle da budu oni ti koji su glavni. Znaš, čak i u reprezentaciji, kogod, znaš, ti Campazzo u reprezentaciji i Argentina imao ogroman ali Skola utice, je šef ali bio. Skola je bio šef. To je to. To je ta razlika. Da. To je prosto igrač koji najviše igra s loptom i igrač koji je možda najdominantniji statistički, ne znači da je on šef ekipe. Znači. Tako je. Znači, što je ovaj moj drugar isto juče konstatovao tokom utakmice, da je bilo koji drugi playmaker bio umesto Teodosića, možda bi u toj nekoj ranijoj fazi bilo 15-16 razlike za Žalgiris. Ja sam 100% siguran. Znači, bilo koji drugi sem Teodosića. Da. I mislim, upravo ti je primer za to i način na koji, jel, da se vratimo na sekund, to Argentina igra od kad ne igra Skola. Igrali su Campazzo i Vildoza. Igrali su i sad protiv Bahama, igrali su i prošle godine protiv Dominikane. I kako se završilo? I svi će da kažu kao naš Bahami su doveli Gordona, ovog Hilda, naš Ejtona. A šta, ovamo na svjetskom prvenstvu kad je bio Skola ovim... A koga je Dominikana dovela? Pa znaš, pa da. Mislim kad su igrali onu odlučujuću utakmicu ovaj, u kvalifikacijama. Jednostavno imaš šefove, imaš dobre pomoćnike šefova. Tako je. Teo je šef. Jest, to je jasno kao dan. Uvek je bio i uvek se oko toga diskutovalo, ali mislim da još jednom sad dokazuje... Ovi da jesteš. Šta možemo da konstatujemo? Crvena zvezda je, znaš, bilo onih nekih situacija na kraju gde Ulanovas i Butkeviću su napravili ogromnu razliku. Brady Mene, koga smo mi najavili kao igrača, koga ćemo pratiti ove sezone, a toga pojavio se s tih nekih koliko 7-9 poena ovaj, ili koliko je već dao u toj nekoj završnici. Butkeviću je ono baš bio važan šraf u tom nekom periodu. Ulanovas je napadao Gedraitisa dole s niskog posta, ono što ti rekao da ćemo da istaknemo detalj niskog posta. Butkevičius ga je probio nekoliko puta, međutim, ne bi ja to pripisao nekoj lošoj 1-1 odbrani Gedraitisa, koliko su ovi već pogodili neke teške šuteve. Da. A ti teške šuteve, mislim da čak i Nedović dao tu izjavu posle utakmice, onako ubijaju pojam. Znaš, nije to bila loša odbrana, ali kad ti ono, a Ulanovas je ono, nacrtan za to da te ubije u pojam. Znači svaki Ulanovasov koš te ubija u pojam. Znači po svakom njegovu košu ti ideš kod psihijatra ono, da se oporaviš ovaj, za sledeći napad, maltene, ili odbranu. I jedna stvar koju bi ja možda iz tog ugla da prokomentarišemo, recimo pominjali smo prošle nedelje one poraze Crvene zvezde, prošle godine Alba, Bayern, Panathinaikos, pa čak i onaj derbi u areni koji je Partizan dobio, koji kasnije se ispostavilo bio negde za prvo mesto u ABA ligi u regularnom delu sezone, plus onaj poraz Zvezde od Cibone. Koji je zajednički imenitelj bio u tim porazima? Ne znam što ciljaš. Nije igrao Branko Lazić. A to je tada prošlo onako baš ispod radara. Da. Znaš, svi su nekako bili razočarani porazima i niko nije taj segment spomenuo. Lazić juče nije isto igrao. Znaš, da li bi on u tom periodu utakmice napravio tu neku razliku protiv, ajde da kažem, Butkevičiusa samo, da se ograničimo na to. Ovaj, i kakav bi to uticaj bio. Sad, znaš, dosta je tih igrača, ajde, možda ćeš ti to bolje da objasniš, koji samom svojom pojmom na terenu ulivaju ekipi sigurnost. Nebitno na koji je to način, nebitno koji je njegov utjec, da li je on skorer, da li je defanzivac, da li je dodavač, da li je ovo, da li je ono. Znači, ti imaš nek kon s golmanom u fudbalu. Znaš ono, ja sam to stalno, ne znam, za Stojkovića, Vladimira priča, ne, i baš sam pitao dosta ovih igrača. Ti kad imaš njega iza leđa, ti si bre mirniji u odbrani. Znaš, možeš se opustiš. E, mislim da je on taj neki segment u ekipi Crvene zvezde, da samim, ne mora čak možda ni na terenu. Osigurač. Osigurač, da je, makar da je na klupi, a posebno kad na terenu za te neke stvari, ovaj, da ima ogroman značaj. Sigurno. Pričali smo pre početka snimanja kako je neki konstantno utisak bio u toku utakmice da fali neko na 2-3, znaš, i mislim da je upravo Branko Lazić taj igrač i možemo opet da se nadovežemo na onu priču od ranije o tome da li je odbrana samo volja ili je i znanje ili tako dalje ili je karakter, isto možda bitna stvar da se istakne.
ljudi kad gledaju sport, a nisu možda toliko imali dodira sa slačionicom, sa ekipama, taj, upravo taj aspekt nečijeg prisustva, ne mogu da, jer ne možemo ni mi sad, jer nismo ni mi bili u slačionici, prosto to, naslučujemo i mislim da je dobro naslučivanje, da prosto neki igrači samom svojom pojavom unesu ozbiljnost. Znači, unesu jedan element ili sigurnost, ili ozbiljnost, ili prosto... Ali to je tako u životu, nije samo da, u sportu. Da, da, znači, pojavi se neko u prostoriji i promeni se energija. Da. Na bolje, na gore. Zvezdi je juče trebao sigurno Branko Lazić. Meni je utisak da, znaš, ne kažem da bi Zvezda dobila taj meč ili ne da bi on sačuvao. Ne možemo da znamo, da. Ali, znaš, negde je pretpostavka da bi to... Jer stvarno nije loš u odbranu odigrao Gidrej. Nije, nije, da. Poglaš. Onaj znaš, on jeste away izgubio 4 puta 1-1, ali to su bili teški šutevi da. I nije do kraja bio pobeđen, da kažem, načinom na koji su ti šutevi upućeni. Pogotovo onaj fade away u Lanovasa, ja mislim da je to trenutak. Da. Taj fade away je, on je to, toliko težak bio šut, ono bukvalno ti ja izgledati ja kao da mu lopta pobegla. Mislim da Nedović baš na to i mislio u onoj izjavi svoji. I ta lopta ulazi. Pa onda onaj Butkeviću sa ulaz, isto preko Gidritisa, on se izvlači bočno, baca tu je... Tu možda jednom izgubio, što se kaže, sredinu samo... Da, jeste tu, sredinu. Tu jeste. Može da se zameri. Ali opet nije on, da kažeš, da je osto iza igrača. Znači, da. On je bio pored, a relativno je on dugačak. Znači, on je opet zasmetao i ta lopta je ono, znaš, uđe u koš. Mislim da jeste definitivno Lazić igrač koji slično kao kad pričamo sad isto se znaš da li je sad već u ovim godinama da li je apsolutno i dalje bitan igrač za Zvezdu, igrač koji Zvezdi treba za ovakve utakmice za, jer je to igrač koji će ti donese taj neki moment i da li igra minut ili igra 25 minuta on je isti. Da. I to je ono što smo pričali pre kako je Zvezda uvek imala taj kvalitet proteklih, ne znam, nije, 10 godina, da uvek imate igrače sistema koji ulaze, izlaze, skidaju se, ne skidaju se i uvek su isti. On je taj igrač i tu vrstu stabilnosti mora neko da pruži Zvezdi. Hanga jeste donekle igrač koji to, ali on je tu, koja broj utakmice, 4 utakmice tek odigrao, nije dovoljno vremena, verujem da će on biti taj tokom sezone, zato je i doveden iz ozbiljnog sistema, ali... Opet mora tu da bude neko ko to razume taj, do kraja. Taj uticaj jednog igrača na ekipu je onako baš nešto o čemu može dosta da se priča. Bilo mi interesantno Isaiah Thomas, ne znam da li sećaš prošle godine kada je, ja mislim pre trejda da je pričao za Durentovu igru, ono kad je loš početak bio Brooklyna, sa Durentom svi oni problemi, i gde on rekao da Durent sa svojih 35 poena nema taj uticaj kakav imao nekada sa svojih 35 poena. Znaš, to je 35 poena. I sad to kad ti prvi put čuješ kao, znaš, svako će kaži šta priča ovaj. Znaš, ali svako može da 35, mislim, ne svako može, nego pričamo o tim velikim igračima. Može da 35 poena, ali da niko oko njega nema nikakvu korist od tih 35 poena, ali tako? Pa zar nismo ja i ti, mislim, u pilot epizodi pričali o tome da zavisi kad kojih poena. Tako kad je. Kad pričamo o igračima. Tako je. Nekada 4 poena u crunch time-u znače više nego 12 poena tokom utakmice. A nekada tih 12 znači da te održi u životu, znači, zato je, mislim, ova igra tako lepa, mislim, i interesantna za komentarisanje i za razgovor, što uvek možemo da izvučemo 10 nekih narativa i da nikad ne budemo sigurni do kraja da li smo u pravu, jer, znaš... Ja to stalno citiram Trinkjerija, što je stalno govorio, znaš, ovo što vam pričam nije istina, to je moja istina. Da, da. Razumeš, da. Tako da, znaš, on konkretno priča u nekoj situaciji gde nešto njemu daje rezultat, ali to ne znači će daje rezultat tebi, meni i Vladi ili ne znam ja kome. Ja. Znaš, i sad kao ne mogu ja ti tvrdim kao, to je to, kao, znaš, to je aksiom. Ne, jednostavno, ono, nije primenjivo baš svuda. Mislim, ono, interesantno je kolo bilo. Yes. Crvena zvezda sad ima 2 meča sa Monakom u Beogradu i sa Virtusom u Bolonji. Dotaći ćemo sada te 2 ekipe koje smo negde najavljivali u prethodnim epizodama, ne naširoko, ali smo neke stvari pomenuli. Jedna od stvari koje smo pomenuli za Monako je činjenica da su oni možda po imenima napravili najjači tim ove godine. Onako, ako gledaš štreberski knjiški, gotovo savršeno, ono, nosioci, dominantni igrači, igrači uloge, atleticizam, old school, sve imaju u ekipi, ali pomenuli smo da još prošle godine tu bilo dosta nekih unutrašnjih problema u samoj ekipi i da to je pitanje kojim će putem krenuti na početku ove sezone, da će to biti eksplozija ili će biti implozija, znači evo 2 poraza na početku sezone od kojih, hajde one prvi protiv Valencije, ja ne smatram da je neki kiks, ali ovo juče protiv Virtusa, onako ubedljiv poraz na domaćem terenu, nije baš očekivan. Ok, nije igrao Lloyd, ali
Da. Ne menja pa to ja mnogo. Se nadam, ja se nadam da će ovaj prosto ako budu stali iza trenera kako mislim da treba da stanu uprava Monaka, da će da se okrene to. Znači uopšte nemam nikakvu sumnju, Kemba bi trebalo da se vrati, jel? Uskoro. Navodno bi trebalo protiv Zvezde debituje, da. Da, videćemo da li će to stvarno da bude slučaj. Koliko će Kemba da donese, koliko će da odnese opet na celu tu strukturu koju oni imaju. Prosto to je svesan rizik. Znači ti si ušao si u sezonu sa ekipom koja da ima tri rostera bi imala dovoljno igrača da budu glavni. Sad ovde oni su mi bukvalno kao francuska reprezentacija u košarci i u fudbalu. Znaš, ono ti kad ne znam dešavalo mi se pre par godina da prenosim neku utakmicu francuske fudbalske reprezentacije, ja više ne mogu na papir ne mogu da stavim ko sve fali od glavnih igrača. A izgledaju opet kao top 5 reprezentacija bukvalno, na svetu. A ne samo što izgleda, nego po imenima, kao to. Vidi ovo, kao onda. I sad ja kao treba da konstatujem da to treća reprezentacija Francuske. To je to bukvalno ko što si rekao za Monako. Sad iskombinuj kako hoćeš petorke, tebi to deluje kao elita. Da. I sad je tu, stvarno je izazov spakovati to. Znači spakovati to u utakmici, pogotovo kad igraš protiv ozbiljnih ekipa, koja u svakom trenutku može da tu propasti, kao što vidjet ćemo, pogotovo kako bude odmisala sezona, verujem da će Virtus još više da se okrene tom stilu igre, prosto i za tri poena, i širini, i spacingu, i sad kad bude išlo, ide, kad ne bude išlo, neće ići, ali tebi ako se desi taka utakmica, pritom otvorio si sezonu, sad, znaš, tek je počelo, još uvek to sve nije došlo na svoj nivo, kažem, nadam se da će to da bude, ovaj, i verujem da ćemo onako da okrene, samo je pitanje trenutka. Znači, jer ne možeš sa tim igračima, samo treba to da klikne i da se poveže, da se pronađu uloge i to će da bude dobro. Onako se prošle godine nije baš dobro proveo u Beogradu protiv Crvene Zvezde ni protiv Partizana. Ne dolazi baš u najboljem trenutku sada. Ali to možda bude i opasnost, znaš. Možda bude, pa mislim, apsolutno. Znaš, jer može baš da se desi da sad ovo što se ovako loša utakmica protiv Virtusa, da se okrene baš sad protiv Zvezde. S druge strane, Virtus. Pomenuli smo Luku Bankija i pomenuli smo da je to još uvek negde mali uzorak. Da. I ono što ti je rekao, da svaka promena u prvom trenutku možda malo prija, da se svi nešto razlete. Međutim, utisak je da je već malo počeo da menja neki stil igre, da će malo više da bude neko kretanje u napadu, da će malo drugačije neke uloge da budu nekim igračima. I prvi koji mi upada u oči je Šengelija. Znaš, mislim da više ga koristi na neki način, gde su neke njegove prednosti više u nekom slipu, više u nekom slipu iz uručenja, iz driblinga, šta ti ja znam, ovaj, i deluje me mnogo konfornije. Mislim da je on prvi bio koji zapravo i dao onu izjavu, ovaj, kad je rekao kao da je super, sve prija im, bla, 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 tamo, vamo. Ovaj, tako da, znaš, vidjet ćemo Virtus na duže staze, rekao sam, dve ekipe koje su meni onako interesantne za praćenje ove godine, ne zato što sad, ne znam, očekujem da će naprave neko čudo, ili, ne, nego su mi, zanima me njihov razvoj, to su Virtus i Baskonija. Znaš, da su to timovi koji ove godine mogu da napadnu, ajde, Baskonija je bila u konkurenciji za to posle mi prošle godine, ovaj, sada je tu opet i play-in, ali me zanima da li mogu da budu konkurentni i konstantni. Pa, sačekat ćemo samo eto da vidimo koliko ćemo trebati vremena da u potpunosti svoje ideje prenese na ekipu, kako će izdržati ono što opet ponavljamo non stop, ali nemoguće to da ne ponovimo, dva takmičenja, dva teška takmičenja. Proširio je roster, proširio je minutažu i Ife Lundberg koji je bio na izlaznim vratima i Virtus je pokušao na sve načine da ga, da kažem, proda. Juče ozbiljna minutaža, ozbiljna statistika, ozbiljan doprinos. Dunston prvi put sa nekom značajnijom minutažom, koji će biti zaista onako igrač koji, ako bude mogao da odigra približno onome što je radio najboljim danima, mislim da će biti značajan upgrade za ekipu Virtusa. Treba ti takav igrač. Treba ti, svakoj ekipi u Euroligi treba jedan dan. Možda neće biti u onoj minutaži kao u Efesu, gde je već i prošle zone malo bila smanjena uloga, ali sa tim što on donosi, to Virtus nije imao prošlih sezona. To i ne treba ti, mislim, u toj ulozi. 10 do 15 minuta kvalitetnih kako treba, to je sve što ti treba od njega. Da, na oba kraja. Tako da, Zvezu isto čekaju dva onako vrlo izazovna meča, ali protiv dva tima koje je Zvezda pobeđivala. Pobeđivala je posebno u Beogradu, ok, u Bolonji prošle godine je Zvezda poražena, ali mislim da je Virtus tim s kojim Zvezda i tekako može da igra. Može, sigurno, da. Znaš, nije ono kao da je to tim koji će da te uzme, da te
da te fizički ili ne znam atletski ili ne znam kako udavi pa ti kao ne možeš da igraš protiv njih. Mislim sve manje takvi tim u Euroligi zapravo. Biće tu važna utakmica protiv Monaka pre svega. Znači tu ako budu recimo ušli dobar ritam i ako se tu pobedi, onda će sa potpuno nekom drugom energijom da se ide na gostovanje Virtusu. Zvezda ima generalno kompoziciju rostera koja mu omogućava da u bilo kom mečapu sa bilo kojim protivnikom bude bar minimum. Znaš. Da. I sad opet će biti situacija da će možda neki drugi igrači koji nisu imali ulogu u ovoj utakmici protiv Žalgirisa sada imati veću minutažu. To je ono što smo pričali i najavljivali da gledaoci moraju da shvate da je sada sa takvim širokim rosterima to ne samo neminovnost, nego je to normalnost. Da. I očekujem sigurno reakciju Napiera pre svega koji ne može da ponovi ovakvu utakmicu sad i protiv Monaka i protiv Virtusa i da s time dobiješ jedan dodatni kvalitet. I ovo što smo opet pričali najviše, oni sa Teodosićem imaju kvalitet koji možda ima, ne znam, Real sa Čačom. Koliko ekipa u Euroligi ima taj luksuz da im sa klupe uđe igrač koji u 5 minuta čita celu utakmicu, okreće stvari, potrefi svakog na dodavanju. Znaš, i to je stvar koja mislim da Zvezdi može da donese prevagu u obe utakmice naredne. Dobro, završili smo ovu priču u Euroligi, pomenuli smo i ove neke naredne protivnike Partizana i Crvene zvezde. Ja bih samo još malo pomenuo da je bila dobra utakmica između Valencije i Fenerbahča. Valencija je to dobila i pokazala da je još jedan tim koji, iako je dosta bilo priče, znaš, kao promenili su mnogo igrača, možda nije to taj nivo igrača koji je došao, oni opet igraju dobro i opet je tu bilo dosta priče o Mumbru kao naš, kakva je atmosfera, šta, kako, prošle godine su navijači na kraju sezone mahali belim maramicama i šta ti ja znam, međutim Valencija opet igra dobru košarku i opet pobeđuju favorite, znači skinuli su 2 skalpa, doduše, ok, jeste kod kuće, ali bez obzira, Monako, Fenerbahče, to su 2 ozbiljne pobede, znaš, tu su neki igrači koji su došli sa Eurocup nivoa, ne znam, Nate Rivers, što je bio u Ciboni, naš prvi put na tom nivou, Inglis je došao sa Eurocup nivoa, šta ti ja znam, znači, onako, dosta je promenjen sastav, dosta su promenjeni neki nosioci, otišli su neki bitni igrači, tako da Valencija ovako ima neki rane znakove nekog, da kažemo, iznenađenja ove sezone. Meni je Valencija onako ekipa klasična da će ulaziti u dobre i u loše serije tokom sezone. Da. Tako ih ja nekako vidim, znači, da će biti, ne znam, 5 pobjeda za redom, pa 6 poraza za redom. Tako mi izgledaju, ali oni jednostavno ljudi, mislim, oni rade vrhunski posao unutar onoga što pokušavaju. Znači, oni su promenili GM-a nakon toliko godina, između ostalog, i to treba istaći. Mislim, jasno je da oni niti gađaju free agente koji su najskuplji, niti oni prosto uložu tu vrstu novca u ekipu, nego imaju svoj put, to je otprilike neki njihov nivo, jure da uđu u play-off, pa iz play-offa da iznenade, prosto ja vidim da to funkcioniše baš onako kako treba da funkcioniše. Znači, mislim, ne znam šta neko može više da očekuje od njih. Pominjali smo ono što su gledalci tražili kada su power rankings u pitanju. Rekli smo da nećemo nešto praviti one klasične, ali možemo neke one, da napravimo grupacije timova. I moje neke, ajde da kažemo, ta grupacija nekih ranih lidera pre početka utakmica, ja bih stavio recimo, ajde da kažemo, Real Olympiakos, možda Monako i, na primjer, Fenerbahče. Monako za sada nije pokazao, ali za Monako smo se ogradili odmah još u prvoj epizodi šta i kako će to izgledati ove sezone. Fenerbahče je malo promenio neke stvari u svom timu, znaš, doveli su malo nekih tradicionalnijih centara, sad su malo više, mogu na više načina ti naprave problem, ali evo i oni na početku sezone imaju određene probleme, poraz od Kršijake u prvenstvu, gde su onako bili u dobrom delu meča nadigrani, i evo jučerašnji poraz koji jeste bio na neki način na jednu loptu, 2 poraza, pa ćemo vidjeti kakva je njihova reakcija, ali definitivno su mi tim koji ove sezone bi možda mogao da napravi neki iskorak, ne, znaš, ono, prošle godine su oni bili na jednu loptu od da kažem, od Final Four-a. Ali ipak očekujemo njih ove godine da budu malo dominantniji i konstantniji. Da. Znaš, možda bih tu dodao i Barcelonu, znaš, sad opet pitanje mi, ali opet bih možda u taj rang kandidata bih dodao i Barcelonu. Ali kao i Pao moraju se dokažu. Da. Fenerbahče, slažem se, znaš, oni su prošle godine su onako umuvali u play-off, što opet bilo, da kažemo, pa nije u skladu sa njihovim kvalitetom, ali ti opet kad pogledaš svi koji su ispred njih, znaš, to je interesantno. Mi sad kako gledamo i analiziramo ekipe i rostere, kao, znaš, trebalo bi da su, ne znam, u 4, a ti kad pogledaš ko je u 4, pa ne, ipak su ovi bolji, znaš. Slažem se i mislim da
Mislim, će trebati vremena da to malo samo klikne. Fener je prošle godine imao dosta problema sa povredama, pa je bila ona situacija nakon zemljotresa, pa su tu bile neke odložene utakmice, pa je trebala nadoknada, pa ovo, pa ono, znaš. Bilo je baš onako izazovna sezona za ekipu Fenera. Da. Što je sigurno isto imalo uticaja, ali kažem, nekako mi deluje da ova ekipa ove godine kompaktnija. Znaš, da imaju više rešenja za određene stvari na terenu i ako to bude leglo na pravi način, mislim da bi ove godine oni mogli da budu, da kažem, onako konkretni. Pa bolje su osmišljeni. Da. Mm-hmm. Mislim, prosto su... I ono što ti istako, druga i Tudisova sezona. Druga, da. Znači. Ja isto mislim da su ozbiljni kandidati za Final Four. Da. Jedna tema koju ćemo kratko da dotaknemo, grčki kolega Aris Barakas je onako na konto ove pobjede Reala protiv Dallas Mavericksa napisao jedan interesantan tweet gde je rekao kao u fazonu, mislim, nije apelovao, nego to kao predstavio kao neku svoju želju, u smislu kao ajde kao više da se FIBA i Euroliga nađu na zajedničkim ono, talasnim dužinama i da se napravi deal sa NBA-om i kao ćemo da gledamo kao više, odnosno da se napravi kao onaj pravi interkontinentalni kup gde će šampion NBA-a da igra i gde će prvak Euroliga da igra i šta ti ja znam, ovi prvaci Južne Amerike i ostatka sveta, znači da ne bude ovo, znaš, ko ovo za NBA šampion sveta i te fore, nego da će stvarno NBA šampion morati da dokaže protiv ovih ostalih da je najbolji na svetu. To jeste ovako interesantna teza, a koliko je izvodljiva, nisam siguran. Znači, prvo, mnoge granice su izbrisane, mnoge neke stvari su izbrisane i nije uopšte više to šok, niti je vest da evropski tim ili tim iz Evrolige pobedi NBA ekipu. Međutim, treba biti realan, to je u fazi sezone kada je evroligaški tim već u formi, a NBA tim tek počeo s pripremama. Gde nisu uopšte ni u kakvom ritmu, s jedne strane. S druge strane, gledao sam tu utakmicu između Dallasa i Reala. Mislim da smo čak i ja pomenuli tokom svjetskog prvenstva. Meni je jedno ovako od stvari koje me najviše šokiralo na svjetskom prvenstvu, Amerikanci i Kanađani u nekim stvarima koliko su za neke detalje nisu bili pripremljeni za ove neke reprezentacije, Nemce i šta ti ja znam, ili koje već su bile utakmice, gde su bili previše, da tako kažem, oslonjeni na svoj kvalitet, na svoj atleticizam, na svoju fizikaliju, na ovo, da nisu bili posvećeni nekim detaljima i zbog tih detalja su patili. Na kraju su ispostavili da su izgubili Amerikanci od Nemaca konkretno. Sad ti gledaš Euroligu i vidiš neke igrače gde ih ekspozuju neki treneri, a Amerikanci nisu ni pokušali. A onda shvatiš kakve trenere imaju, znaš. To je recimo stvar gde te tek ne očekuješ na utakmici Reala i Dallasa, ti vidiš da ovi brane Čača u nekom dubokom dropu. Ha, Čačo ušao i tap, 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 znaš. I sad to nije potpuno realna slika. Nije. Sad, kad bi se ta utakmica igrala u januaru, da, to bi realno bila prava slika svega, ali da li je realno se ta utakmica igra u januaru? Da li će ikad biti realno? Da li ovo što je NBA uveo ovaj svoj kup i što pokušavaju, da li je realno da NBA nađe termin da njihov šampion u januaru dođe da odigra 3-4 utakmice? Znaš, oni to što su uveli kup NBA-a su uveli da bi sprečali tankovanje. Ali koliko NBA timova je spremno šampiona da ide negde, da ide na Tenerife ili šta ti ja znam, u sred sezone da igra protiv evropskih i ne znam, južnoameričkih i azijskih klubova, ne znam koliko to realno. Pa mislim da ne postoji nikakva volja prava za time. Znaš, znači tipa kad bi hteli, mogli bi. Ali to morate snađu dvojica ono ljudi kao što su Bora Stanković i David Stern. Da. Znaš, koji su entuzijasti pre svega, pa onda sve ostalo. I ako može da na kraju pehar uručuje Noah Lyles. da. To bi bilo i ono, znaš, sad jeste kao svetski šampion, znaš, kao sad. Mislim da generalno smer u kojem se kreće NBA nekako mi deluje da ne bi, možda bi bilo strane sa ove naše strane, bare bi možda bilo neke motivacije, ali ja ne mogu da zamislim da to njima bude interesantno, osim ako se ne napravi to kao recimo da je marketinški za ligu, što njih jedino i zanima, na svetskom globalnom nivou nešto što je pozitivno. Znači, ako bi se napravila neka studija izvodljivosti u smislu da to donese neki financijski konkretan benefit ili u smislu društveno-medijski, onda bi možda oni razmislili o tome. Ovako, da, znaš, ne mogu to da zamislim. Ja isto, slažem se u potpunosti sa to. Žao mi je, voleo bih. Ja ne znam ko ne bi voleo to da vidi i pod kojim pravilima bi se igralo. Znaš, tako sad opet, to je 10 nekih pitanja koje možemo da postavimo. Sigurno bi to svima bilo interesantno, ali
znaš, ne vidim način da se to ostvari. Slažem se. Da napomenem u ono da je odigrani prvi meč između Wembanjame i Četa Holmgrena, prvi na NBA teritoriji, ali igrali su ono finale u 19. u Letoniji pre dve godine i taj duel njihov tada nije baš bio nešto pretrano spektakularan kako se očekivalo. Rekao već pomenuo samo Chris Lofton je, Kenny Lofton je obeležio tu utakmicu u potpunosti, ono ukrao show što se kaže. Ovo sada smo videli neke naznake, znaš, videli smo malo... nema duela. A? Ali nema duela. Da, znaš, bilo na Twitteru je ono Chet Holmgren, ali, ono, ali naš gledaš, kao... Znaš, gledaš utakmicu, oni se nisu dodirnuli, znaš, samo na kraju je bilo ono jednom kad je ovaj odglumio, znaš, kao kontakt neki da Wembanjama samo raširio one ruke njegove ogromne i ovaj kao uz faul, znaš, znači, ja sam očekio barem da se čuvaju možda jedan napad, ako treba, znaš, dva napada, nego su oni bukvalno se izbjegavali, su se... Znaš, meni smešno Chet Holmgren s ovim što ga ja zovem PR toughnessom, ono, znaš, kao, sve ono nekako kao da mu je PR rekao, uradi ovo, uradi oni, stavljaju neki flex i nešto, znaš. Onaj flex, mislim, znaš, ne znam šta bih rekao, znaš, prosto to je neka, gledam tu utakmicu, ovaj, to je nisam gledao celo, nego sam baš gledao sve te situacije ovaj, koje su rešavali Holmgren i Wembanjama, i sad meni ništa nije jasno, znači, iskreno, znači, ja sad gledam Holmgrena, način na koji igra i način na koji se ne napada Holmgren kada igra protivnička ekipa napad. I ja ne znam u kom trenutku se NBA okrenuo toliko, ono sad pričamo i ti stalno, pa recimo sad već polako počinju i čak i neki treneri iz NBA-a i ljudi koji su tamo igrali da pričaju o tom nekom praznom free flowu. Znaš. Znači to više nije neki free flow u okviru, pričamo o napadu, u okviru nekog sistema, nego prosto ono, bukvalno na momente stičeš utisak kao da je, znaš, ono kao, brate, radi šta hoćeš, brate, znaš, evo ti, brate, i sad, ja ne mogu da poverujem da neko kad vidi Holmgrena ne vidi problem za tu ekipu, u smislu, daj, brate, da radimo s njim šta god hoćeš. Mislim, ja to tako doživljavam, znaš, znači, u napadu, okej, može ti napraviti probleme, može iz popa, može da spusti loptu sa dužinom, ali, da. Mislim, ako nađeš igrača horizontalnog koji nije 190, nego da barem ima 205, znači, ja bukvalno njega vidim kao metu, znači, ne ono kao neki ekstra kvalitet ekipe, ne, nego bukvalno daj da igra Holmgren protiv nas, ono, jer na toliko načina možemo da ga ono ekspozujemo da je to nešto neverovatno. Može, trenutno može i Wembanjama, ali prosto ti kad gledaš njih dvojicu, ja kod Wembanjame primećujem mnogo, mnogo prirodnijih kvaliteta, ne znam kako to da objasnim. Da. Znači on je još uvek mnogo boljih instinkta, fizički neuporedivo potentniji od Holmgrena. Jesi vidio onu sliku gde mu je leva noga u odbrani na trojici, desna noga na isprekidanoj liniji ovoj ispod i ruka otprilike negde tamo na pola reketa ono pokušava da izbije loptu. Ali oni razume, znaš. Meni ono delovalo, znaš, ko ono onaj film sa Bruce Lee-em i Karim Abdul-Jabbarom, znaš. Pa kad Bruce Lee izgleda naspram Karima, to je Karim izgleda kao da ima 3 metra. Naspram Bruce Lee, ono ti deluje da ga kad se tuku, da ga dohvati ono iz druge sobe, bukvalno, znaš. E, tako mi je ovo Wemby delovo na toj slici. I on stvarno razume, mislim, sad ti kad gledaš njegove odluke, okej, ima tu neki šuteva u tranziciji koji su ono, mislim, za zatvor, ali to očigledno svi rade. To je deo procesa, da. I to je sad, ali... Znaš, kad gledaš i on prvo kapira i u odbrani, kapira i u napadu, pa način na koji napadne manje mi je usiljen nego što to radi Holmgren. Znači, Holmgren je okej, u napadu je on trenutno više finesa ima. Ja mislim da će Holmgrenu trebati malo više vremena da se opusti. Ja mislim da ima utisak kao da ovo što se zezuje PR. Znaš, kao da mu neko govori, trebaš da radiš to i to, znaš. Znaš, ima da ja postavljamo tu potrebu neku da... A ne znam da se sjećaš dok je bio u srednjoj školi, bio je kao Holmgren, a nekako svi su bili, pomijeli su brojne drugi igrače ispred Holmgrena, i onda Holmgren dođe i polupa ih sve, iz te neke, da kažeš, ne skromnosti, nego ono, iz neke ono polusmorenosti, ih polupa. Znaš, onda odjednom kad je došla cela priča draft, i sve on se pojavljuje s tim nekim PR forama, znaš. Kao da malo gubi neki svoj vibe zarad tih nekih stvari. Mislim da je neuporedivo... A odigrao sjajnu letnju ligu odigrao. On je i protiv Detroita isto sada odigrao, da kažemo, pristojnu utakmicu i ovde... To su sjajni potezi, to je sjajan uticaj na... Finese u igri koje ima napadački su stvarno za tu visinu, na dobrom nivou, ali ja mislim da ono da je neuporedivo korist Wembanjame u smislu nekog ozbiljnijeg potencijala, jer
ja mislim da Wembanjama ne postoji način na koji ne može da utiče na utakmicu mm-hmm. kada bude malo popunio frame, kada bude još shvatio. A već ga je popunio. Naš, a već ga je u odnosu na, da, odnosu da. Na pre par meseci, on već drugačije, i drugačije igra i već se vidi to. Sad, meni je to fascinantno, znaš. Sad ti možeš da prazno puniš frame kako god hoćeš. Ali recimo, to stvarno u NBA-u rade fenomenalno. Znaš, oni, osim što mu pomognu da se fizički razvije, ti i u igri osjetiš da je on napravio taj fizički iskorak. Znaš. Nije ono prazno, znaš, kao izgleda lepše, a igra isto, znaš, nego stvarno se to vidi u igri. Ali mi je, Holmgren mi je tip igrača koji, mislim, ono, imaće on NBA karijeru, a Wembanjama možda promeni ono istoriju lige. Mislim, znaš, ono, ne, Wembanjama samo znači, što iz reketa može da ti blokira šut na trojici, i što može da, ko ono prošle godine u Francuskoj, što promaši trojku i na putback dunkuje odmah, znači samim tim. Znaš, pričao sam još pre, ne znam koliko vremena s nekim svojim drugarima, i znaš kao neke konstatacije, kao pa dobro, kao da sad ne vidim ništa specijalno njega. Čovječ, on ima skoro 2-30, ono, i igra kao back, znaš. Pa mislim, znaš, ne vidim ništa specijalno. Ne, bukvalno, mislim, prejako je to, što sam ja rekao, ne ništa specijalno, nego ništa drugačije, da tako kažem, u smislu, u odnosu na neke druge igrače, na. Ali onda, znaš, ljudi izgleda, trebam da shvate koja je to visina zapravo, koja je to građa, šta je to. Mislim, ja sećam se, ono, Wembanjamu sam prvi put gledao Vitorija, ono 2019. onaj Final Eight juniorski. Znaš, ono, on je bre tad bio špageta, ono, bukvalno, znaš, neverovatno. I ovaj sad već ga vidiš se, ono, za samo 3-4 godine, koja je razlika. On izgleda kao monster iz Space Jam-a, on izgleda kao onaj igrač kad ga napraviš, brate, na NBA 2K, ono, napraviš ga da ima, ne znam, šut karija 70, ono, staviš, ono, najviše što ima, znači, izgleda nerealno i, znaš, ono, stvarno, i volao bi to da vidim, ono... Ne, znaš, nije hype, znaš, nije ono hype, nije marketing, nego stvarno tako, znaš, stvarno tako, sećam se kako smo ga komentarisali tada u Vitoriji. Znaš, ono, svi su bili kao, znaš, pogled ovo je. On iz pet koraka čovjek prelazi teren, a pritom, ima šut, pritom, nije da kažeš sad ni da ne kapira igru. Znači, ono, bukvalno, daj Bože, ono, da ga posluži zdravlje, da sve bude kako treba. Čak mislim da mu je karakter takav, ne znam da li ću uspjeti dobro da objasnim, znaš, ono, deluje mi da se ne opterećuje. Da, ali da se trudi, da. Da nije ono da ga ne zanima. Da. Znaš, ono, kod Dončić, na primjer. Da. Znaš, ono, isto, znaš, ne da li te se opterećuje glupostima, ali da ga to, znaš, a da nije da otiš u drugu krajnost, pa kao sad, kao lagano ću ja, znaš, ono, sve ovo lako. Ne, nego naprotiv. Ne, bukvalno kažem ti, ono, pratit ću njegovu karijeru u smislu, ja ovo nisam video nikada pre i mislim da nije postojalo i stvari koje on može da napravi od sebe. Posebno bih voleo da vidim kada bude još malo ovaj dobio na masi, da malo i posta, vidim više u smislu da iskoristi tu svoju nadmoć u visini i onda stvarno ne znam ko će ga spreči. Znaš, ko će ga zaustavi? Niko. Još posebno što je sad, znamo kod kog trenera, tako da mislim da čak možda on i Popu promenio planove u karijeri. Sigurno. Znaš, već godinama priča kao Pop će u penziju. Kako da odeš u penziju kad si dobio takvu igračku? Dragulj si dobio, znaš, bukvalno, znaš. Dobio si ono veštački dijamant, ono koji ono, znaš, bukvalno treba samo da... Znaš, ono uvek kaže ono generacijski talent, ovo je istorijski talent. Istorijski talent, bukvalno. Za kraj ostavit ćemo onaj jedan naš delić priče o, da kažemo, nekim filmovima. Mislim, nije nam to obavezan blok, ali evo, ali je... desilo mi se da sam baš pričao pre neki dan, pa sam onda predložio, ajmo da se dotaknemo dokumentarca ovoga puta. Da. I dotaći ćemo se playbooka. Dokumentarac od nekoliko epizoda, gde pričaju treneri, znači to su njihovi trenerski savjeti za život kroz sport. I meni je genijalan. Znaš, mislim, nije novijeg datuma, izašao je pre koliko, 3-4 godine. Mislim, 2020. Pa tako nešto, znači nije novijeg datuma. I čak ga, ne sam ga još od tada gledao, a gledao sam ga tada svih 5-6 epizoda ili koliko ih je bilo, sam gledao po jedno 3-4 puta. Znaš, da ono vidim da nešto nisam propustio od pametnih stvari koje su izrečene. Doc Rivers, Jose Mourinho, Don Staley, Muratoglu i američka fudbalska reprezentacija, ženska. Svako ima svoj ugao, svako ima svoju priču, svako ima neke detalje kako je prelazio prepreke. Svi će vas nešto naučiti, sve ćete moći da primenite u životu od tih stvari. Meni od svih epizoda, iako su me sve oduševile, da to odmah kažem, možda za nijansu me najviše Don Staley. Možda mi je takav period bio života da mi je ta priča najviše legla. Da, znaš, o preprekama koje ona prolazila kroz igračku karijeru, o stvarima koje nije uspela da
osvoji ili ostvari u igračkoj karijeri, a koje su je sačekale sad u trenerskoj karijeri i radi ono što je možda mislila da će raditi u igračkoj karijeri, radi u trenerskoj karijeri. Apsolutno. Meni generalno i kao treneru su mi uvek interesantne te stvari. Znači, čak i ako se radi o nekom drugom sportu, uspeli su u dokumentarcu da recimo prikažu te duboko lične stvari kroz koje prolaze treneri. Znači, nije čak ni toliko vezano za upravo to životno. Znači, i onda recimo i ljudi kojima možda ne zanima taktika, ne znam, u fudbalu, u košarci, mislim da možda, ili u tenisu, možda im bude jako interesantno. Jer upravo prikazuju taj ljudski aspekt bavljenja ovim poslom. Mislim, ovaj posao, ono je stvarno izuzetno težak, iznurujući i emotivno i u bilo kom drugom smislu. I onda je prosto interesantno kad pogledaš ljude koji su na vrhuncu u tom poslu, kako i prosto i oni su prolazili kroz te neke periode u životu ili kao što smo komentarisali kad smo pričali o Winning Time-u, ono, oko Peta Rajlija, znaš, bukvalno u tom trenutku ono ne zna da li će postane trener, da li neće, lomi mu se cela karijera u tri utakmice, a on je postao ono, ne znam, jedan od najvećih, ne znam, i funkcionera i trenera u istoriji lige, a moglo je da se desi da ne bude nikad trener uopšte, znaš. Da bude zaboravljen. Jer je mogao da bude, ne znam, komentator, mogao je da bude nešto skroz 15-o. Iz te perspektive, meni je recimo Muratoglu epizoda, pogotovo iz neke perspektive individualnog rada, pošto je tenis ovaj, individualni sport, način na koji on komunicirao sa Serenom, naš Serena koja je došla tad sa glavom, ono, sa prosto karakterom i ovaj način na koji on uspeo da opre do nje i savjeti koji on recimo davao za to, ono što je ti pomenuo za Mourinho, možeš i ti... Ovaj, da, Mourinho za... ta priča da je pričao za svog oca koji je bio trener, nakon uspeha sa ekipom, gde ima neke ponude i gde se prepustio emocijama i želi da ostane u klubu i da mu je to na neki način možda uništilo karijeru. Da. Priča o tome da moraš uvek da prepoznaš dobar trenutak kada je vreme da nešto promeniš u karijeri i u životu. Jeste. I ono kad pričamo o Mourinho, ono, preporučio bih i onaj dokumentarac kad je vodio Tottenham, recimo, ovaj, mislim da li se zove All or Nothing, ne mogu setiti sad tačno kako se zove, lako će ljudi naći, jer pogotovo recimo Mourinho, taj tip koji, ne znam, ja sam prošao faze sa Mourinhom u smislu da mi je bio užasno iritantan, pa ga nisam podnosio, pa sam ga obožavao, pa, znaš, jer je taj tip koji uzrokuje reakciju, znaš. Da, ja sam imao tu sreću da sam u ranoj fazi svoje i Mourinhove karijere imao tu sreću da ga vidim u nekom najneverovatnijem trenutku. Prenosio sam, radio utakmica na Lige šampiona, Partizan Porto, kad su igrali otvaranje te grupne faze i konferencija za medije posle utakmice dole u onoj košarkaškoj salici na Partizanovom stadionu i Mourinho dolazi da čeka konferenciju za medije i sedne na stepenište. Sedne na stepenište i sad priča sa svima nama tu okolo, daj mi molim te one sastave timova, znaš, će vidi statistiku, će vidi ovo, će vidi ono. Znaš, ko je ono normalan odnos sa svima okolo, znaš, a opet vidiš ga kad treba da bude strog, kad treba da bude ono, znaš, ako treba da se pobije, znaš, meni je već tu ostavio neki utisak, znaš, čoveka koji, a on je već u tom trenutku došao kao osvajač kupa UEFA, znaš, u Ligu šampiona sa Portom. I nakon, nekako ja, mislim, od početka njegove pojave, ja ono, Mourinho i... Pa što zna gde i kako i šta treba. Ima recimo baš i u tom Tottenhamovom dokumentarcu ima razgovor sa Delijem Alijem. Znaš, koji u tom trenutku je bio ono hajpovan kao igrač, gde mu on, i možda mogu to ljudi da nađu na YouTube-u lako, gde mu on tada bukvalno ovako kao što ja i ti pričamo mu crta šta će da mu se desi u karijeri u narednih par godina. Znači, kao da je ono putovao kroz vreme. To je nevjerovatno. Ja sam to imao priliku isto tada kad je Inter vodio. I sad neki moji prijatelji, kolege, koji su imali priliku da čuju, Dejan Stanković im je recimo pričao, kaže, samo ti, Mourinho, samo dođe dati neki papirić, ili tokom utakmice, ili pre utakmice, i kaže, da im je Deki pričao u nekom trenutku, kaže, bila neka, neko se povredio, neka pauza, bila 3-4 minuta, da kaže, ja sam stao i kao onda razmišljam, ujebote, kaže, sve s papirića se dešava. Kao, to, sve se dešava i kao, naš, ono... Cheat kod. Jel moguće, kao čovek je ono sve ono, naš, predvideo šta se dešava na utakmici, znaš. I poče neko da kaže, kao, nije veliki trener, znaš. Zato što ne sviđa mu se način na koji igra fudbal, znaš. Mislim, uvek možemo pričamo o tome da li se tebi sviđa kako neko igra. Da li, ne znam, voliš, ne voliš to, ali da li je neko veliki ili nije veliki, na osnovu toga ne možeš nikada pričaš i ne bi smeo da pričaš. Stvari koje je on napravio u fudbalu, teško je će bilo ko da ponovi na taj način. I svugde ih je napravio. I svugde, da. Na kom god nivou da je igrao, napravio ih.
Da, ali pogotovo taj ljudski aspekt koji mislim da je kod njega podcenjen, eto ti si imao tu sreću da to vidiš uživo na vreme, to kasnije kako sad on prosto iz ceo njegova ono pojava i kroz društvene mreže je postao sad opet interesantan i na taj način ljudima da je se verovatno on malo više otvorio nego što je to radio ranije u karijeri, da vidiš da u stvari je ono... Ali to pokazao njegovu prilagodljivost, znaš. Jest. Pazi, neki on došao ovde, neki sedam stepeništu namerno planski. Da. Opet je genije. Genije, razmišljaj o tome, znaš. Razmišljaj o tome. Ako je to uradio planski, znaš. Tako da ne možeš da ne ceniš to što je uradio, znaš. Neki je fejkovao, znaš, razmišljaj o tome kako treba da, ne znam, opusti situaciju, stegne situaciju. Znaš, ono, stalno onda smo pričali ono, one utakmice Barca-Chelsea. Znači, mislim, to nije on prvi radio, radi su to brojni ljudi i ovde, treneri. Znaš, izađe on prvi, istrese se cela hala, ceo stadion, sve tap, igrači izađu na čistinu. Sve naš, ode na njega, sve što je sve, da, ode na njega. Sve negativno, da. Sve što je pritisak, ono uzme na sebe i prosto gurne igrača u prvi plan. Time što gurne sebe, on u stvari gurne igrača u prvi plan za, da igraju, da ne moraju da nose sve ove ostale stvari koje on prosto iznese. Tako je. Bez ikakvih problema. I samo bi još ovog našeg Doka, pošto je on bio u playbooku, mislim, jedna epizoda, da. Isto jedan od ljudi koji toliko ono poslednjih godina dobija Podcenjen. Negativnih komentara, kritika. Znaš, mislim, znaš kao on gubi, ne znam, sedme utakmice, prvo i dolazi do sedmih utakmica. Da. Možemo i o tome da pričamo, znaš, možemo da pričamo o tome da je stalno u play-offu, možemo da pričamo i o tim stvarima i sad on je kao trener, kao loš, on ne zna šta radi. Mislim, znaš, ono, takva karijera, ozbiljna... Sad će biti komentator od ove sezone, slušat ćemo njegove zapažanja i u mislim da je, da je, i recimo u tu epizodi on jako, vidi se da je prosto interesantan čovek, prosto vidiš da je u tome... Ona priča gde je našao način kako da objasni igračima. Da, kroz mislim... Kroz ono neke afričke, one, jel tako beše bilo... Jest. Pa bilo, on je generalno ono sa Celticsima, onaj Ubuntu, znaš, to je bilo čuveno, znaš, ta ekipa, recimo, s kojom je osvojio titulu, taj neki koncept zajedništva, međusobnog davanja, prožimanja kroz ekipu, da se identifikuju kao delovi celine. Znaš, mislim da verovatno na to gađaš. Da. Tako da, znaš, to su opet stvari neke gde, znaš, nije lako ni taj Boston bilo uklopiti. Ma kak? Jeste to, koji su to karakteri. Aj sad iz ove perspektive kad gledamo Rondo, Garnett, Allen koji je ono čovjek u svom filmu, ono, mislim, tip koji ne može se uklopi nigde, brate, ono sa svojih 1500 ono tripova, načina na koji mora da uđe u halu, znaš, ono u avionu, koje jačine osvetljenje, znaš, u hali i da ti ono ne pričam dalje, i sad sve to uklopiti i onda da ne znam izmisliš nekog Leona Poua, da izmisliš, znaš, i onda i sledećih godina isto je Boston stalno bio tu negde, pa se Garnett povredi, šta da su uzeli još dve titule, a moglo je da se desi. Da je Garnett bio zdrav, ja garantujem da bi uzeli bar još jednu titulu. I reći će zli jezici i da nije bilo onakvo suđenje kako je bilo u sedmoj protiv Lakersa. Da, ono. Da. I sad je on loš trener. Da, mislim. Čemu mi pričamo? Nešto. Dobro, opet smo, kao, mi smo kao planirali da opet kao skratimo, da, opet smo ubili istu minutažu, ali dobro. Eto, mislim, možemo da pozovemo opet naše gledalce, slušalce, znači šta god mislite od ovih tema, gde smo išli u neku dubinu, gde smo probali da zagrebemo malo više. Ako imate vaše viđenje, slobodno pišite u komentarima ili ne znam, u komentarima da kažemo, ajde. Da, u komentarima pretežno mislim. Šta god mislite, gde god mislite ili možda se ne slažete, probajte da napišete neki argument zašto se ne slažete, pa tamo da vam to bude jedan novi topik za narednu epizodu, da probamo da se pozabavimo time ili da možda bolje objasnimo naše stanovište tih teza i zašto. Da. Zašto tako mislimo, znaš? Mi apsolutno hoćemo i želimo polemiku koja je zdrava, argumentovanu polemiku koja je zdrava u smislu da se neko ne slaže s nama, da misli da je taj igrač drugog profila, odnosno ono o čemu smo mi pričali, da prosto je nešto drugo bilo odlučujući faktor u određenoj utakmici. Apsolutno to podržavamo i želimo to, tako da pozivamo ljude. Ja bih se isto zahvalio do sada svima koji gledaju i slušaju podcast i na komentarima i pozitivnim i negativnim. Prosto drago mi je da ima ljudi kojima je ovo interesantno i koji slušaju i mi ćemo dati sve od sebe da u narednom periodu samo još više ono, povećavamo lestvicu, ono, da idemo level po level da dižemo. Imamo dosta ideja, polako uigravamo se, sve to novo da tako kažemo, ali drago mi je da je dosta gledalaca shvatilo je taj koncept naš, ono, šetanja levo-desno, naš vraćanja na temu i ostalo, jer to je naša ideja, da bude dinamično, ne da bude ono usporena priča. Tako da, eto, na kraju smo opet probili, ne znam nija koliko, ali šta da se radi.
Mislim, imamo, hvala Bogu, ima tema i imamo dva kluba u Euroligi, tako da to je samo po sebi već jedna epizoda, Martina. Gde su ove ostale teme? Pa kad počne sad i NBA i ostalo, bit će tu još tema i tema, tako da bojim se. Biće ono, vrate, limited playing time. Biće ovaj, ono, preskakat ćemo utakmice. Znaš, da, ono, bukvalno, bukvalno. Load management će da bude. I, load management je sad nova teza, evo sad. Sad da, da, nije, kažem, da nije, vidio sam. Analitika je dokazala da nije toliko bitan ovaj, kao što su pratili svi govori. Eto nam teze za sledeću epizodu. Eto još jedne etikete koje se menja, jer sad je drugo, će da bude nešto interesantno. Baš tako. Ništa, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi i družimo se ponovo naredne subote. Ćao. Over and out.